Dobar dan, poštovani gledalci, ovo je emisija intervju u produkciji Balkan Info, ja sam Teša Tešanović. Naš današnji gost je dr. Miroljub Petrović, predsjednik Centra za prirodnjačke studije. Gospodine Petroviću, hvala vam puno što ste gost u našoj emisiji. Hvala vam na pozivu. Vi ste u okviru jednog vaših predavanja pomenuli Karađorđa kao uzora, mogućeg uzora srpskoj omladini. Šta mi možemo danas da naučimo od Karađorđa? Koji su sjajni primjeri iz njegovog života koji su ostali do nas? Pa ono što je meni bilo najupečatljivije kada je Karađorđe u pitanju jeste što je primjenjivao zakon, znači dobar zakon, bez obzira na to ko je u pitanju. Poznato je da je on likvidirao svog brata zato što je bio preljubnik, zato što je tamo napastovao žene po nekim selima. Danas biti napasnik i tako napastovati žena bi bio možda kompliment, možda bi Karađorđev brat bio na naslovnih stranama dnevnih novina kao neki šmeker, frajer i tako dalje. Međutim, u to vreme je to bilo skandalozno. Mislim, to je bilo skandalozno do pre nekih 70 godina. I onda kad je ušla ova evropska kultura, pogotovo za vreme komunista, kad su mlade partizanke u pantalonama išle po selima i promovisale slobodnu ljubav, to je jedan bio od najboljih načina kako da se uništi narod. I to što je bilo privlačno komunistima, zbog čega su mnogi dolazili u komunističke redove, zato što je uvijek bilo tamo mladih devojaka u pantalonama sa raspuštenom kosom, nekada su žene pokrivale svoju kosu. Tako da je taj blud, to je jedan od najgorih grehova i u Bibliji se kaže zašto je bio potop. Kaže, sinovi Boži se ženiše sa kćerima čovečijim. Znači, uništavanje porodice i to preljubništvo, to je nešto najstrašnije što postoji. Zato ja kažem, veće je zlo kad se neko kurva nego kad je na heroinu. To je mnogo, mnogo veća destrukcija i Karađorđe to sankcionisao nemilosrdno, znači da bi sačuvao državu, da bi sačuvao narod. Možete li za mlađu publiku koja možda nije upućena da objasnite šta je konkretno Karađorđe uradio? On je likvidirao svog brata, znači on je dobio informacije da njegov brat se ponaša nemoralno tamo. Pokušao je silovanje. Tako je. I nije to jednom, nego nekoliko puta. I on je dobio tu informaciju. I on je naravno to proverio. Nije on verovao, čitao u novinama, objavio neka žuta štampa i on veruje, ko što danas mnogi veruju. Znači, Karađorđe je bio ozbiljan čovjek. I on je to proverio. I kad je video čemu se radi, on je likvidirao svog brata. Mislim, brata. Znate, ko je naš brat? Evo, navešćemo primjer, Isus je referenca, Isus je stvoritelj univerzuma i svakog od nas. On kad je bio na zemlji u ljudskom obličju i kad je počeo da priča o moralu i o pametnim stvarima, njegovi najbliži, njegova majka, njegova braća i sestre, oni su smatrali da je on sektaš. Kaže, šta ti pričaš, čovječe? Ti pričaš nešto potpuno drugačije nego što pričaju ovi rabini, razumijem. On priča o nauku i onda on je sedeo na jednom sastanku sa svojim učenicima i prijateljima i pričali su tako o teološkim stvarima i dolazi mu majka i braća i sestre. A oni su ga gledali čudno, kao da je zastranio, kao da je sektaš. I ovi kažu mu učenici, kaže, Isuse, evo, došli su ti majka i braća i sestra. A Isus kaže, ko su moja majka, braća i sestra? Moja majka, braća i sestra su oni koji tvore volju oca mojega koji je na nebesima. I to je ono što kaže Šešelj, ono što ljude povezuje nije genetika, nego ideologija. U njegovoj knjizi Ideologija srpskog nacionalizma. Znači, ono što nas povezuje ideologija, znači, ko je moj brat? Može onda bude, razumem, iz Australije, možda bude iz Meksika, možda bude crnac iz Afrike. Ako on deli iste vrednosti sa mnom, želi da učestvuje u projektu stvaranja dobrih ljudi, on je moj brat. Znači, a onaj koji je kurvar, koji je preljubnik, koji dila drogu, koji ubija nevine ljude, on mi nije ništa, njega ću da likvidiram. To je moja obaveza. I u Bibliji imate zapovest koja kaže, ako li bi došao tvoj brat ili tvoja mila žena koja ti je duši draga i rekla, hajde da služimo drugim bogovima. Znači, ima Bog, stvaranje, Bog stvoritelj, stvaranje dobrih ljudi. Postoje lažni bogovi koji te uče da uništavaš sebe i druge oko sebe. Promocija smrti. Znači, ako ti dođe neko i tvoj najmiliji kaže, ajde da promovišemo smrt, odnosno, ajde da služimo drugim bogovima, kaže u Bibliji zapovest, neka ne žali oko tvoje, prvi digni ruku na njega i ubi ga. Znači, tvoj najbliži, koji ti je poveren, tvoja žena, deca, promoviše smrt. I to je uradio Karađorđe. Karađorđe je odlično znao Boži zakon. I njegov brat se kura. Pazite, Karađorđe likvidirao i svog oca. Jer je hteo da ih
kad su oni bežali od Turaka i tako dalje, i on je hteo da se vrati i da iscinkari celu tu koji su bežali od Turaka, da ih iscinkari tu. Kaže, daj bre, ne mogu ja da idem s vama, to je njemu bilo. I tu se Karađorđe prema istorijskim izveštajima konsultovao s majkom. Gledao je, nije hteo majku da povredi. Razumete? Kad je video da ovaj... Razumete? Kraj priče. I to je ono što je diglo rejting Karađorđu. Što on nije gledao kroz prste, ovaj mi je brat, pa on može da radi ovaj mi je ovo, ovaj mi je šurak, ovaj mi je šurnjaja, ovo je ovo. Ne, prijatelju. Zakon je jednak za sve. I to je ono što u očima ozbiljnih ljudi jednog čoveka čini velikim. Znači, mi ne treba gledamo šta misli ljudi, šta misle ljudi koji su izmanipulisani, koje često zovemo ruljom ili, kako kaže u Bibliji, stoka koja se vodi na klanje. Postoje ljudi koji su bez mozga, koji su kao stoka koja se vodi na klanje. I ne treba mi da težimo za njihovim aplauzima i da oni nama, nego šta će reći pametni ljudi, šta će reći Bog? Poznato je, gospodine Petroviću, da je Karađorđe u prvim danima ustanka pobio više Srba nego Turaka. Zbog čega je to morao da radi? Pa, pogledajte vi istoriju srpskog naroda. Pogledajte vi šta je uradio Šćepan Mali kad je došao u Crnu Goru. Vi da biste se borili protiv spoljnog neprijatelja, vi morate prvo da rešite problem u svojoj kući. Znači, prvo krenete iz svog dvorišta. Znači, vi ste tu imali potručenjake, imali ste izdajnike, imali ste trgovce koji nisu imali milosti prema nikome, koji bi vam odrali kožu sa leđa, isto ko što danas imate trgovce. Imate ove preprodavce, šta vi možete? Ove, razumete, otkupljuje tamo višnje. Kaže, 25 dinara višnja. Kaže, ova višnja je gradobitna. Kao, udario malo grado, on odmah obara cenu. Ma njega ne interesuje ovaj poljoprivredni proizvođač, nek crtne. Tako i nekad bilo. Razume? I on kad je došao, znači prvo je napravio red u svom dvorištu, isto kao Šćepan Mali. Šćepan Mali kad je došao, ukinuo odmah krvnu osvetu. To je bila hajdučija. Kaže, koga budem uhvatio da ubija jedan drugog nevinog? On je odmah u startu pobio neke ljude koji nisu hteli da poštuju zakon. I zato je on učvrstio svoju vlast. Zato je Karađorđe učvrstio svoju vlast. Zašto Slobodan Milošević nije učestio svoju vlast? Slobodan Milošević je bio veliki patriota Srbi. Zašto? Pa onda je bio kao Karađorđe, iako su mnogi govorili da je on drugi Karađorđe. A posle su promenili mišlje. Da sad ne spomenjem neke poznate akademike i ove i one koji su rekli, ovo je drugi Karađorđe. A posle govorili kako ga treba isporučiti da ne bi narod stradao i tako da. Da je Slobodan Milošević se obračunao, ko se Karađorđe obračunao s ovim, razumete, dosmanlijskim razbojnicima. Vi sad kad biste digli Miloševića iz groba i kad biste mogli da vratite točak vremena u nazad i da dođete tamo u 90. u 91. Pa znate šta bi Milošević uradio? On bi rekao, čoveče, on bi rekao, kakav sam bio budala, čoveče, ja tu svojima njanju, njinju. Trebao sam ko Karađorđe da ih zbriše. Znači, ove razbojnike, uličare, ne možete vi nikad njima nikad ne možete da ugodite. A dobro, možda, gospodine Petroviću, neko bi rekao, možda postoji neka reedukacija, da vi mi održite interaktivna predavanja, da se oni promene. Ja volim da koristim jednu izreku koja je ovako malo možda vulgarna. Ne možete vi da pravite pitu od govana. Razumete? Ne možete. Postoje ljudi koji se ponašaju kao razbojnici. I oni moraju da budu u karantinu. Oni moraju da imaju nad sobom staratelja. Ne možete, mislim, evo, izvoli šansu. Hajde, dovedi se u red. Ali praksa je pokazala da su to ljudi, razumete, koji su razbojnici, reedukacija. Šta znači reedukacija? Da ga pustiš da on radi po ulici šta hoće, prijatelju, praviš probleme. Sad ćeš da budeš, imaćeš staratelja da se dovodiš u red. Kao što je kod Peranovića. To je najbolje, to se radilo tokom istorije. Nije Peranović neki novi moment u istoriji. I lepo ideš, prijatelju, da se dovodiš u red. To što su tvoji roditelji propustili u mladosti, sad ćemo mi u starosti da pokušamo, iako je to jako teško, vi ste odrasnog matorog konja da vi, razumete, menjate. I onda ga vi lepo dovodite u red. Ali on ne može onda izađe na ulicu i da napravi neki incident. Reedukacija. A ljudi koji šire smrt, koji šire destrukciju, kakva reedukacija? On siluje, molim vas. Pa nema reedukacija za silovatelja, on ide pod mač, to je biblijska zapovest. Razumete, da neko, ne znam, pedofil ili neka druga, ubija nevinog čoveka, otmica čoveka. Znate šta rade? Otmu čoveka i prodaju ga kao roba. Ili otmu čoveka pa traže ucenu. Razumete? To je smrtna kazna. Jer čovek je najveća, čovek je svetinja najveća. Razumete? I Karađorđe je to radio. Danas čovek nije najveća vrednost u modernom sistemu vrednosti i
čovjek tamo ubije. Evo, pogledajte, sad je bila ova utakmica Zvezda Partizan. Kako vi komentarište nasilje na toj utakmici? Pa to je samo odsustvo zakona. To je samo odsustvo zakona. Dobro, ali možda su ti mladi ljudi trebali da izbace energiju. Izbace energiju, brate, idi na njivu, brate, kopaš kukuruz, da vidiš kako se izbaci energija, cepaš drva, tako se izbaci energija, ne ti ideš drugog da ubijaš i drugome. I, ali pa gledajte, pogledajte, u demokratiji, odnosno u satanokratiji, jer demokratija je oblik državnog uređenja gde su svi oblici nemorala legalizovani. I što si gluplji, što gore, to bolje. I sad pazite, ti ovaj, kako se zove, ti razbojnici, ti huligani, ti, razumete. Oni znaju da kad naprave tamo neki incident, da će odmah sutra da budu na svoj strani. I sad tamo neki bajas kino se go, ide tamo, da se šiba sa drugima, razumeš. I oni svi ga slikaju, i on sutra, jesi vidio Pera, svaka, a, ba, znaš, i on aplauz, što je on ispo razbojnik je on. Ali znate, taj koncept divljaštva i gladijatorstva, to je uvedeno kad su komunisti uzjehali, kad su ovi strani okupatori nametnuli nama ovaj komunizam i Josipa Broza, onda su počeli da uvode se oblike nemorala i destrukcije koje su u tom trenutku znali, kao što su 5. oktobra strani okupatori počeli da vam uvode nove trendove, ove satanističke, jer u vreme komunizma nije bilo heavy metala, nije bilo rock festivala, ono ludilo, ono exit i to je... Ali bilo je raznih stvari, neki kažu da... Bilo je raznih, ali nije 45. bilo rock festivali, exit, droga, razumeš, kokain, to još se nije razvilo. Možda je bilo u Americi, da ono u povoju, šta znam, nekim zapadnim zemljama. Ali ono što je bilo u tom, gladijatorska takmičenja, onda su nam uveli ovo divljaštvo gladijatorstva. Tok sutra kad obnovimo dušno carstvo, to se ukida. Nema ministarstvo za sport i omladinu. Kako mislite nema ministarstvo? Ima ministarstvo za omladinu. A ko će se bavi sportom? Prijatelj, evo ti Livadica, pa igraj fudbal. A da mi iz budžeta finansiramo komunističke klubove Zvezde i Partizan, to nema. Oni tamo, ovi tamo što su tamo u Zvezdi Partizani, ovi, on to sve, razumete, ono, samo trguju igračima lova. To je, znate kakav je to, to ne može da smenite, to ne može ni predsjednik države da smeni. Kažu da su ti menadžeri mnogo opasni, da su ozbiljni. Pa kažu. Lova velika, znate kad je lova velika, to je trgovina ljudima. I sada, obnovimo dušno carstvo, to se odmah ukida, bato. Svi ti sportski kolektivi, kako se zove, gladijatorski, ako neko hoće da vas kupi, nek vas kupi, izvolite. Ali, neće država da organizuje obezbeđenje fudbalskih utakmica i košarkaških. To će klub da organizuje. Hoćete policiju? Hoćete policiju da obezbedi takmičenje? Prvo, ono, zakonski bi se ukinulo da klubovi mogu da nose komunističke nazive. Ne može se zove fudbalski klub Partizan. To ne može po zakonu. A Crvena zvezda? I to ne može. Ne može da se zove fudbalski klub Ustaša. Ne može, bato. Meni je klub, evo ti ovo. Se ti zoveš fudbalski klub Ante Pavelić. Ne može. Idi u Hrvatsku, tamo NDH, pa tamo ti pravi klub, razumeš, Majstorović, Fras Otona, i kako god hoćeš, ne interesuje. A u Srbiji ne može, brate. Se zove fudbalski klub. Ne može se zove tako. Imaš imena, normalno, pa daj normalno ime. I ko će da otkupi, izvolite, ali bate, znaju se pravila igre. Ima igra se Zvezda Partizan, ne znam, utakmica velikog rizika. Mi nećemo time se bavimo, mi ćemo da skeniramo. Treba vam obezbeđenje. Evo, bato, ima policija. Ali, brate, dnevnica 100 evra, 150. Plus obrok, hrana, ovo, ono. Drugo, ovlaštenja policije, znaš kaka. Da ti gađaš policajca kamenom u glavu, dobiješ metak u glavu odmah, bato. Samo odbrana, bam. Ajde vidimo ko će. Kad prođeš pored policajca, pozdraviš. Poštovanje. A ne ti ono njemu praviš grimasa. Razumeš što ti... Svrate. Da ti napadneš policajca. Možda te likvidira, ima odrešene ruke, te likvidira ko zeca. A može da te, ako proceni da mu nije život ugrožen, da te veže, i onda lepo ideš u zatvor, nema sudski proces i 5 godina, odmah ide bičevanje, 39 udaraca bičen, direktan prenos na RTS-u, ideš bato u zatvor, godinu, dve, i ne, nisi ti u zatvoru o trošku države, ko danas ovi robijaši, ko je država, ne, bato, ti ćeš da ideš u zatvor da radiš, bato. I naravno da bi zatvori se potpuno promenili, ovi zatvori to su kod turski kazamati, videli da tu zatvore, to je katastrofa kako se ljudi muče tamo. Znači, zatvor treba da bude edukativna ustanova. Evo, bato, da ti ima sve, imaš, zašto ne možda ima internet? Zašto nema, ti si tu došao na prevaspitavanje, treba da koristiš internet, da imaš informacije, ne možda gledaš pornografiju, naravno. Odvojite od porodice. Ne, bato, evo, tu je tvoja porodica, ali si u karantinu. I kao u stara vremena, postaješ rob i radiš, bato, da otplatiš
da otplatiš štetu koju si napravio, plus dolaziš na edukaciju. To se tako radi, bato. A ne da država finansira policiju, 5000 policajaca treba da organizuje Zvezda Partizan utakmicu i policajac mora da bude sav, razumeš, ko ninja u oklopima, ko srednjovekovni vitez i sa, šle, i sa onim štitom, ako ga napadnu huligano, on samo ovako ne sme da ga pipne, jer ako pipne odmah ovi okupatorski mediji, ono, evo ih, krvoločni policajci, nevine navijače tuku. Brate, ti da napadneš policajca službeno lice, brate. Pa aj probaj da napadneš perjanike Dušanovog carstva. Brate, te skrati za glavu, brate, te iseče sabljom na pola, bre. Si igraš vatrom, bre. Ali to može u satanokrati. Ali šta ćemo sa navijačkim grupama? Navijačke grupe, odlično, brate. Vi ste navijačke grupe. Jeste patriote? Da, mi smo patriote. Odlično, brate. Evo, država će da obezbedi za vas. Navijačke klubove. Ovde, bato, vidi ceđena pomaranđa, ovde imaš falafel, ovde imaš vegetarijanske pljeskavice, integralni hleb, ovo, ono, malo da se okrepiš ovo, ono. Sad ćemo gledamo neki patriotski film, Marš na Drinu, Boj na Kosovo. E, odlično. Sad ćemo malo da idemo u šetnju, malo da idemo na paintball, malo pucačina, ovo, ono, ako nas napadnu Ustaše, ovi neki NATO, ovo, ono. Malo, razumeš, aj, odlično. Tu energiju. Sad će da bude čas, evo, dolazi Vukojica Sandić, malo da naučiš gusla, ne moraš ti da budeš guslar, ko razumeš, kod Đoko Koprivica i Slavko Jeknić i Boško Vujačić. Razumeš? I Aleksa Rončević. Možda budeš gusla, razumeš, za kućnu upotrebu kao što je Miroljub Petrović. Šta je si joj kako ja guslam? Ono... Lepo gusla. To, ono, malo, kmečin, kme, ono, guslam, razumeš? I ono, bude napravi se opijed. Znači, isto kao što pevaš, ne moraš ti da bude pevaš, razumeš, ko Toma Zdravković. Možeš da pevaš ovako, pevamo patriotske pesme, razumeš? I onda bato i navijačke klubove, napravimo patriotske klubove. Ne se zove navijački klub Partiza. Se zove Miloš Obilić. Razumeš, se zove Đureć Kastriot Skenderbeg. Se zove, razumeš, Goga Rašović, Marko Miljanov. I onda naučiš ko je bio taj. A ne ti se zoveš, ulazi klub Partizan, Crvena zvezda, ne znaš ko su bili partizani, nego ono mozak ti u alfa režimu. Kako je to, kako je to? I onda nema takvog divljaštva i huliganstva. Ali kako rešiti sukoba između navijačkih grupa? A nema tu sukoba. Znači, mi smo navijački klub Nikad Sodrovina, a oni su navijački klub Pop Morčilo Đujić, na primjer. I sad, oni su navijački klub, i sad oni se takmiče, onda idu gostovanja, gostuju ovi kod ovih, onda ovi njih ugoste. Evo, izvolite. Evo sad, da budete naši gosti, pa se spremi klopa, pa ih odvedu negde na piće, pa malo u prirodu, pa idemo, sad ćemo mi da vas obiđemo, evo vi ste, ne znate, mi imamo i planiraško društvo u okviru našeg navijačkog kluba. Mi navijamo za Srbiju, prevashodno. Sad ćemo da vas odvedemo, niste bili, evo, vi niste bili navijači fudbalskog kluba Draže Mihajlović, niste bili na Kablaru, sad ćemo da vas odvedemo da vidite Meander Morave, pa ćemo da vas odvedemo na Uvac, pa malo idemo tamo da se kupamo, da vidite, ne kupate se na ovim prljavim bazenima po Beogradu. Pa da vidite malo šta je kupanje na Vlasinskom jezeru. Pa ih tamo dočekaju, razumeš, navijačka grupa radnika iz Surdulice. Razumeš, pa ih oni odvedu na Vlasinsko jezero, to je odmah tu pored vlasti. Pa se tako druže Srbi između sve, pa se takmiče ko će da bude gostoljubiviji, a ne ko će kome glavu da slomi. Takva su bila sokolska društva nekada. Znači, obnovimo sokolska društva, da budeš soko, siva ptica. Razumeš, a ne da budeš alkoholičar i da se takmičiš kako će evropski mediji da kažu Srbi su najveći huligani, to, Srbi, kad Srbi urlaju, znate, to je 128 decibela. Prijatelji iz inostranstva koji kad su otišli kod nas, recimo na derbi, su se zaista zaprepastili. Kod njih nema pirotehnike, nema takvog huliganstva na stadiju, nema toliko urlanja. Kaže oni da je to za njih spektakl, oni to nisu videli u životu. Pa nisu videli takvu vrstu divljaštva, razumeš, u životu. Jer znaš kako? Srbi su, Bog je stvorio Srbe s jednom posebnom namerom, da budu u svemu najbolji, da budu videlo svetu. A kad Srbi to zloupotrebe, kad hoće da budu najbolji u lošim stvarima, da budu najveći Evropljani, pa onda ajde da budemo ko će najbolje da urla. I onda ovi evropski mediji. Ste videli kako evropski mediji kažu da navijači iz Srbije najbolje urlaju? Ja ne znam šta oni rade, jer oni u slobodno vreme idu u šumu pa vežbaju da urlaju ili ne znam šta rade, razum. Sad ćemo da se mi vežbamo u urlanju, da bi Evropljani o nama pisali kako smo mi najveći urlači, drekači, blejači. Pa ne trebaju mi pohvale satanista, razumeš? Znači, mi treba se takmičiti u pameti stvarima, pa kad dođu ljudi iz inostranstva, ovi buzdovani Evropljani, dođe, brate, da vidiš šta je gostoprimstvo, pa ih odvedeš na prirodne lokalitete. Pa onda s njim porazgovaraš, čim ga vidiš, ko doktor Milisav Nikolić kad vidi nekoga. Kad je doktor Milisav video Luku Modrića, seća se kad bi pričao. Onog, a Milisav ne prati fudbal.
Kaže, došao neki mali, kaže, sve mu ispucala usta, kaže, dišena, ispucala mu usta, vidi se da ne pije vodu, ono. Pije vjerojatno neka gazirana piće. Kaže, ispucala mu usta, mali, kaže, nikoga, ali noge, kaže, ovake, ko burat, kaže, vidi, moji svi se slikaju sa njim, šta je, ovo je popularno. Ja kažem, znači, onda Milisa, čim ga je vidio, on mu rekao, vidi, bato, ti treba nos da opet, ti imaš problem sa nosom, ti treba da piješ vode, vidi se da si dehidrirao, čim ga je vidio, odmah mu rekao. Tako je dođu ovi buzdovani iz Evrope turisti. Čim ga vidiš, odmah kažeš, vidi prijatelju, dobrodošao ovo, ono, ali ako hoćeš, evo vidim na tebi da si grbav, treba kičma malo da se ispravi, vidi da se suva usta, malo da piješ vode, batali kafu i ova gazirana smeća, evo da malo piješ izvorsku vodu, da viš vodu sa Vlasine, razumeš, vodu sa Durmitora, razumeš i drugih srpskih zemalja, problema, pa malo šetnja, pa. I onda ga izlečiš, dođe, razumeš malo, i u tome mi da se takmičimo, a ne da se oni oduševljavaju kako u Srbiji imaju dobri splavovi, samouništenje, ima destrukcija, imaju zgodne devojke u minićima i ovo i ono. Razumiješ, se mi takmičimo sa satanistima u satanizmu. Gospodine Petroviću, kako komentarišete to što naš fudbal sad ima, dao je neke rezultate? Evo vidimo i Partizan i Crvena zvezda su prošli grupnu fazu takmičenja u Ligi Evrope, plasirala nam se reprezentacija na svetsko prvenstvo. Pa sad me vuče zvezdik da kažem nešto što ti se neće svideti, pošto Nisam ja neki privatno, ne znam kakav fan futbola. Ne, to ima veze sa politikom. Znači, Vučić je utrčao pare i zato su oni prošli. Reci se slobodno. Pa, Vučić je uleteo pare i zato su oni prošli. Mislim, ovde Balkan Info ovako malo je opoziciju. Ne, mi dopuštamo ljudima i da hvale Vučića. Nije problem sa time. Po meni to je moja zamerka Vučiću. Ja imam puno pozitivnih... Što zamerka, zar nije dobro da naš... Ne treba da ulažeš u fudbalske klubove, brate. On ulaže u fudbalske klubove, u Zvezdu, Partizan, to treba se ukine, bre, da se rasformira, bre. On treba da ulaže u kulturno-umjetnička društva, da ulaže u gusarske klubove, u gusarska društva, u te stvari da se... Onda svi takmičenja u Kupusijadi, u Kosidbi, razumeš, u sajam šljive, sajam višnje, u to da se ulaže. Razumeš? Mislim, ja podržavam Vučića za sve dobre stvari koje uradio. Ovde ga ne podržavam to što ulaže pare u taj profesionalni sport. To treba se ukine, bre. To su milioni, bre. Tamo neki, brate, Kanga ima platu 600.000 evra, razumeš, godišnje, razumeš, šta je 600.000 evra? Pa to ovi nemaju para, nema šanse, razumeš, ovi menadžeri samo trpaju lovu i onda kukaju od Vučića da im šalje pare. Onda nije upumpavao pare, ne bi ništa bilo ni od Zvezdina Partizana, ne bi oni videli Evropu. Ne bi videli Evropu, nego on im upumpao lovu. Ali je to trener možda bio dobar ili... Može trener da bude, ali znaš ti, kad ne primaju platu po 6-7 meseci, kako će ti igra futbal? Razumeš, dugovi nisu ovi tamo iz uprave Crvene zvezde Partizana, nisu primili platu po 5-6 meseci. I onda ovaj upumpava im pare i onda... Pa, kad je Zvezda imala pare, pa on bila prvak Evrope. I, mislim, ako se nastavi sa upumpavanjem pare u Zvezdu i Partizan, oni će budu prvaci Evrope. A šta mi imamo toga? Da mi budemo prvaci u goveđim takmičenjima. Tako da ja to ne podržavam, mislim. Mislim, to što je Vučić njima dao pare, ja to ne podržavam. Te pare treba sve preusmeriti u pametne stvari. Ali on mora to iz političkih razloga, verovatno... Glasači vole da pobedi Zvezda. Glasači to vole, razumem. Ti penzionerima, brate, više voli kad Zvezda pobedi tamo Ferencvaroš nego da leba jede, razumiš? I onda on je verovatno iz političkih razloga. Da li ste vi gledali te utakmice? Kaki, ne gledam. Ja sećam kad sam bio jednom na utakmici, zadnji put kad sam bio na utakmici, to je bilo, bio mi jedan prijatelj, mislim da sam to i pričao u emisiji, kad mi je bio jedan prijatelj iz Sarajeva, on je tamo neki službenik u Fudbalskom savezu Bosne i Hercegovine, i onda se vidi sa mnom, on ovako voli ove teološke teme, religijske, ovako moralan čovjek, ovako pobožan. I došao u Beograd, igrali su Srbija protiv Bosne i Hercegovine, neka odlučujuća utakmica za, ne znam, svetsko prvenstvo, evropsko prvenstvo. I on došao i kao Miroljube, ne možemo se vidimo, ovde me razlače, moram tamo, moram vam. Aj, kao jedni način da popričamo, kaže, dođemo na utakmicu, kaže, pa ćemo da sedimo u loži, aj ti. Oni neki igraju futbol, kaže, mene i tako futbol mnogo ne interesuje, ja sam tu više ovako kao službeno lice. Više volim, kaže, da se bavimo ovim temama kojima se ti baviš, da pričamo o religiji. Ja rekao, ajde, znači, da sedimo tamo u loži i da pričamo mi ove neke teološke teme, razumeš, malo, porodica, moral, ovo, Bog. I ja ono došao, razumeš, ušli bi tamo na službeni ulaz, znaš, ono, kao, znaš, tamo neka VIP loža.
pazi, ti si ovako VIP loža, ono ti, tu su ti tribine od ovde, mi na zapadnoj tribini, u loži ovamo tamo. Znaš ti kad, kako, ja nisam bio na utakmici 20 godina, ja kad sam kao klinac, bio sam na utakmici. Znaš ti kad je to počelo da divlja, brate, da urla, to se ceo stadion tresio, ja rekao, sad će ono da se sruši, brate. Pa znaš ti šta je ono, ono ti je festival ludila. Festival divljaštva, festival satanizma. To treba se ukine, bre, pod hitno, bre. Ali to ne može u demokratiji da se ukine, razumeš? Jel stranom faktoru koji nam je to uveo 45. preka Josipa Broza, njima je u interesu da se Srbi između sebe kolju. Navijači Zvezde, navijače Partizana. I sad se kolju, vade oči. Pa onda imaš ono razne navijačke grupe, sad ima svako selo navijačku grupu, razumeš? Mislim, to je totalna destrukcija. Treba se osnivaju sokolska društva, razumeš da će... Gospodine Petroviću, vi ste pominjali Kuposijadu. Zašto smatrate da bi za omladinu bolje da idu recimo Kuposijadu u Futogu nego da idu recimo na Exit? Pa zato što na Kuposijadi u Futogu ili na Kuposijadi u Mrčevcima mogu da nauče mnogo pametne stvari koje će im trebati u životu. Naprimjer, da spremaju zdravu hranu od kupusa. Znači, to će mu trebati u životu. I tu može da napreduje. Tu će da sretne puno pametnih ljudi. Na svim tim Kuposijadama ili na festivalu šljive i ovo, ne dolaze samo ljudi koji se bave konkretno kupusom ili šljivama ili višnjima. Dolaze i mnogi drugi pametni ljudi koji se bave stvarima, dolaze etnopojci, dolaze guslari, dolaze frulaši, gajdaši i tako dalje. Dolaze mnogi srpski domaćini od kojih, sa kojima možda se upoznaš nešto pametno da naučiš. A na Exit festivalu ti možeš samo da se otruješ. Ti samo možeš, ne samo da se otruješ drogom, ti možeš se otruješ duhovnom drogom, to je onom satanskom muzikom. Znači, na Exit festivalu nema ništa pametno. To je festival satanizma. To je nešto što nam je nametnuto. Znači, vidi, dobit ćete pare za penzije i za plate, ali mora bude Exit festival. Dobit ćete pare i... Ali neki kažu, izvinjam se, prekidam, gospodine Petroviću, kao argumenat za Exit, da je Exit dobar za Srbiju jer privlači strane turiste. Pa onda ajde ko Las Vegas da otvaramo javne kuće i da žene u Srbiji zaposlimo da rade kao kurve i prostitutke. Tu će dolaze turisti. Pa da ko u Holandiji budu, da budu žurke, razume, da bude droga na ulici se prodaje, da kako će dolaze turisti ovi narkomani. Pa onda ko Đorđe Višekruna da pravimo ovde, da njega pozovemo, da ga stavimo da bude ministar za omladinu i da on organizuje ovde homoseksualne orgije u Beogradu za 30, 50, 100 gejeva, da prave orgije i da najavljamo direktno na TV dnevnik, ono, uključuje se TV dnevnik i pojavlja se Đorđe Višekruna. Dragi prijatelj, ja sam ministar za omladinu, evo, večeras imate homoseksualne orgije u Nišu, Kragujevcu, Beogradu, Novom Sadu, u 19 sati, u isto vreme počinje, počinje muzika ovo ono, ima malo pivce ovo ono i posle biti između 30 i 50, razumije, i onda će da dolaze, razumije, ako su nam pare prioritet. Ali ako nam je stvaranje dobrih ljudi prioritet, onda ćemo druge stvari da radimo. Da ste mi nekad bili na Exit festivalu? Kako ja bio na Exit festivalu, ja mogu da idem tamo s motkom da ih razđurim, mislim sad ne mogu da idem, jer je demokratija, moram da... Moj brat živi u Novom Sadu. Kaže, znaš ti, Miroljube, šta je Exit festival? To ceo Novi Sad ne može da spava 7 dana. To se trese ceo Novi Sad do 5 ujutru. To je ludilo, to je teror, to je terorisanje stanovnika Novog Sada, Exit festival. Ali, brate, penzioneri ćute, ovi radnici ćute, niko neće se buni. Primaš platu, ima Exit festival, brate, ako hoćeš platu, mora i Exit festival. Jel ko finansira Exit festival? Isti oni koji finansiraju i plati penzije. Jer pazite, 75% budžeta su pozemice od stranog faktora. Hoćete platiti penzije? Onda mora... Gospodine Petroviću, neki su me pitali preko maila, pošto vi stalno navodite da imate problem sa elektronskom muzikom i sa rock muzikom. Zašto smatrate da te vrste muzike su pogubne? Ne, ja uopšte problem sa time, ali ja to ne slušam. Iako ne znam, kad se nekad vozim u autobusu ili u avionu, onda neki padavičar pored mene stavi slušalice i ono, bije muzika pojačao do daske i sad ono, udara me u glavu odavde. Mislim, jeste su to slušalice, ali se čuje ono, udara, razumeš? I onda ja, šta da, mislim, sad nemoj kažem, brate, smanji malo, on će da to da mi se beči, onda dolazim u situaciju, razumeš, da ulazim u neke sukobe i, razumeš, onda ono, kad protestim da neki dijabolik, stavim ja slušalice, pustim gusle, neku muziku, razumeš i ovo. Znači, svi muzički, opet idemo na osnovno pitanje. Šta je svrha muzike? Da te oplemeni. Da te osposobi da učestvuješ u projektu stvaranja dobrih ljudi. A ti, kad pogledaš tu muziku koju oni slušaju, ta rock, techno, ovo ono, prvi obrazac te muzike je mantra. Znači, ovi satanisti i ovi okultisti, sektaši,
Oni nemaju molitvu. Ti u molitvi se obraćaš Bogu svojim rečima. Hvala ti Bože što sam živ i zdrav. Pomozi da današnji dan protekne kako treba. Sačuvaj moju porodicu. Znači, jedna komunikacija sa tvorcem. A satanska molitva, to ti je ono trans. Okultistička, na primjer, to imaš u ovim sektama. Hare Krišne, Hare Hare, Hare Krišne, Hare Hare, Hare Krišne, Hare Hare, Hare Krišne, Hare Hare. Ili ne znam ko, što imaš katoličku crkvu. Zdravo Marija, Carica Nebeska, blablabla, pa krunica, blablabla. Znači mantra. Tako ti je rock'n'roll. I ti sa takvom molitvom padaš u trans. I sad je ovo satanistička molitva. Rock'n'roll, tehno. I ti si ono u transu. I ti padaš u trans. Razumeš? I ti si ono hipnotisan. Plus, ti kad si u tom stanju hipnoze, ta poruka iz pesme, ti kad pogledaš te heavy metal i rock, kakva je poruka tih pesama, pa pogledaj majice koje nose heavy metalci. Ali njima je mozak u alfa režimu. Razumeš, ono mrtvačka lobanja, ono krv, ono probijena, razumeš, sa nožem, oko, pa ne znam, ono sveki satanizmi, ono najstrašniji. Ali to je umetnost, znate, to je umetnost. Tako onaj bivši ministar kulture, umetnost što ima onu frizuru, razumeš, kod je upao u centrifugu, znaš, onaj Tasovac. To je umetnost. Ti si Miroljube prostačina, ti ne znaš šta je lepa frizura, to je umetnost. Razumeš? Tako i ovo je umetnost. Oni satanizam nazivaju umetnošću. Pa to je destrukcija, brate. Ali u demokratiji to je dozvoljeno. Ja samo kažem da je to bolesno. Da li bi u Dušanovom carstvu ili teokratiji za koje se zalaže bili zabranjeni rock koncerti? Apsolutno, to odmah, to je prva stvar. Jedna od prvih stvari koje se... Rock koncert i heima. Znači, hoćeš da organizuješ neki koncert, moraš da dobiješ dozvolu. Od lokalnog tu sudije koji je tu na lokalu, na mesnoj zajednici. Sad se ja bavim, ako sam ja, na primjer, vrhovni sudija u teokratiji, se ja bavim šta se radi na Dorćolima. Na Dorćolu, ne znam, Teša Tešanović, javite se njemu, šta ne sad mene da pitate za rock koncert. Ko ćete tamo na onom bazenu 25. maj da organizujete neki... Javite se tamo, tamo je šef Teša Tešanović, sad se oni zovu tebe. E, mi bismo da dođu ovde, ACDC, ovo ono. Javite se Teši, brate. Ako Teša napravi problem, pa pusti ACDC, ja ću ja saznam. Onda ja Tešu vatam za gušu. Kaže, malo Tešo, ti tu igraš vatrom, bre. Šta si to dozvolio, bre? Onda te smenimo. I dobiješ zabranu 5 godina da budeš, da odlučeš, da se ti nešto pitaš. Znači, ima loka. Onda isto razumeš, svaka medijska kuća, dnevne novine, televizija, ima svog čoveka koji kao neki kontrolor, ajde tako nazovem. Znači, kao što ima urednik. Naprimjer, ima urednik koji neki novina napiše neki tekst, to mora da prođe kroz cenzuru urednika, da urednik to odobri ili ne odobri. Tako imaš čoveka koji je teološki pismen, koji možda kaže, vidi, ovaj tekst ne može da ide. Zato što promoviše nemoral. Možeš ti da postaviš tekst, tamo neka blejačica je oralno zadovoljila tamo nekog magarca buzdovana. I ti to dobiješ, to nemaš, to ne smije se objaviti, brate, u dnevnim novinama, brate, se igraš vatrom. To kad bi objavio, ne da bi se, znaš, kakve bi sankcije bile, taj bi poginuo i novinar i urednik. I svi koji su to dozvolili. Da ti promovišeš smrt u Srbiji. Sigraš vatrom, bre. Znači, postoje ljudi koji su odgovorni koga moraš da konsultuješ. Ti možeš da ga ne konsultuješ na svoju ruku, na svom privatnom imanju. Da organizuješ rock koncert. Pazi, brate, kako ćeš da prođeš. Nemoj da si igraš vatrom. I onda kad ti uvedeš dobre zakone, satanisti su u mišljim rupama, samo kažu, ba daj bre, idemo mi kod Đorđa Višekrune, bre, u Holandiju, tamo je sve dozvoljeno, razumeš, ono se mi sede ovde, razumeš, idemo mi u Brisel, tamo u Nemačku, Francusku, ovo, ono, tamo može sve da se radi, ovde u Srbiji ne može. I onda ljudi, ovi blejači, napuštaju, a pametni ljudi, to onda bi svetski mediji objavili, evo, u Srbiji osniva se pravoslavna džamahirija, došli neki pravoslavni talibani, neki ludak Miroljub Petrović i neki Teša Tešanović uvode tu teror, ne daju rock koncerte, razumiješ? I onda ovi satanisti, jo, stvarno, a ovi pametni šta bi rekli? Rekli bi, čoveče, si da ovi pametni Srbi, šta su uradili, čoveče? I onda kažemo, vidite ljudi, objavimo na Simi, prevedemo na ovaj sajt vlade Republike Srbije ili sajt države Srbije, prevedemo na sve svetske jezike. Svi koji hoćete dođete živjeti u Srbiju, izvolite, otvorena vrata. Možete da radite to. Ne možete prve tri generacije, ne možete da odlučujete na državnom nivou, dok malo se ne naučite ovim našim zakonima. Izvolite, dođite u Srbiju. I onda pametni ljudi dolaze u Srbiju. A ovi blejači evropljani idu, samo se sele u Evropu tamo gde su dozvoljeni svi oblici destrukcije. Češ da se huliganišeš, brate, idi navijaj za Real Madrid, pa se tamo tuci sa, i tamo idi u Englesku, tamo su ovi huligani, u Srbiji ne može. A sad može, sad može samo da ćutiš i da se sklanjaš i da kažeš svoje mišljenje, vidi, ja smatram da je to bolesno
Ja u to ne bi investirao, ja u to ne bi lagao, ali onda bi izgubio i glasove. Gospodine Petroviću, kako ocenjujete muziku Marka Perkovića Thompsona? Pa, prvo, vi kad pogledate, prvo Marko Perković Thompson je Srbin, poreklom, njegovi preci su bili Srbi, to se zna. Sa Dinare tamo. Tako je. Vi kad pogledate, prvo, taj muzički žanr, to nije patriotska pesma neka, jer Hrvati uče da nisu Srbi i onda sve što ima veze sa narodnom muzikom i sa tom izvornom muzikom, oni to odbacuju, da bi totalno uništili svoje srpsko poreklo. I onda šta je, kakav je muzički žanr Marka Perkovića Thompsona? To je ovaj evropska muzika, ono. On peva nekog, sećam se, gledao sam ja na YouTube-u, sam gledao neki koncert, nešto sam gledao, rekao, ajde vidim šta peva ovaj mučenik. Ja volim da ga pustim tako povremeno, isto čujem. Pa ne, on ima neke peva, neke patriotske pesme, on neke kao pobožne, spominje se Bog. Da, neću izdat Boga ja i tako. Da, nešto kao to, ali kroz to se provlači ovu destrukciju. Ali šta je poenta? Vi kad pogledaš ko je to, kakav je to muzički žanr, to je rock'n'roll. Ono, tamo oni neki njegovi, ono, iz benda, ono, neki kosijaneri, i ono, vrte glavu, nešto, gitare, ono, ko da gledaš AC/DC, razumeš, ko da gledaš Metalliku, razumeš, i ovo neke dije. I onda on nešto, peva, brate, ko da ga neko da izvineš trti, razumeš, ono, stenja, ono, on ne može da peva normalno, ono, razumeš. Neće te uče ovo glave, dok ste... Kao da ga neko ili ga guzi ili ga kolje, razumeš, on stenje, ono, razumeš, mislim, ovi tamo padavičari, nešto, ono, tamo, nešto, u transu, mislim, muzički žanr je ono katastrofa, evropski muzički žanr, kakve to veze ima s patriotizmom, razumeš, to je ono, satanizam. On je postao poznat po tom hitu Boj na čavoglave, neće te uče ovo glave. Pa on je, razumeš, vidi, njih su, oni, ali, znaš kako, to je ono što rekao Goebbels. Kaže, vi kada... Kaže, oduzmite narodu u istoriju i oni će u prvoj generaciji biti kao rulja, a u drugoj generaciji će s njima moći da manipulište kao sa stokom. Pazite, Hrvati imaju viteško poreklo, oni su Semiti. Ili Srbi, kako mi kažemo, kako se to u Indiji kaže. Oni imaju viteško poreklo, oni su poreklom, 50% današnjih Hrvata su Iliri. Znači, to je najjače srpsko pleme, Ilir znači Boži lav. Razume? I oni su naopako naučeni da... Te hrvatske ustaše ovoga, evo, na primjer, samo zadnji rat. Razumijete? Franjo Tuđman pošalje svoje koljače, isključe struju kasarni u Vukovaru. Isključe im vodu. Snajperima od ozgo gađaju i ubijaju klince od 18-19 godina, razumijete, vojnike u kasarni u Vukovaru. I ova vojska, tadašnje Jugoslavije, moli Tuđmana, pusti da izađu vojnici iz kasarne, nemoj da maltretiraš ljude, ako hoćeš da se rokama nije problem, ali pusti da izađu ljudi. I on neće. I vojska dolazi da oslobodi taoce u kasarni u Vukovaru. A Tuđman i ovi međunarodni kriminalci koji ga podržaju preko medija prikazuju kako Srbi napadaju hrvatski Vukovar. Pa samo pogledaj ime Vukovara, vidjet ćeš da je to srpski grad, po imenu samo, da ne govorimo o demografskoj strukturi. I sad pazi ovo. I oni... Ustaško klanje nazivaju domovinskim ratom. Oni odbranu, ne znam, oni to zovu odbranom. Pa hrvatska vojska uopšte nije ratovala u prethodnom ratu. Oni da su ratovali proti Srba, Srbi bi ih oduvali u roku od 7 dana. Srbi su ratovali proti NATO pakta, nisu oni ratovali proti Tuđmanove vojske. Znate kakva Tuđmanova vojska, to je Jagnjića brigada. Jeste gledali onaj video kad je Ante Gotovina sa svojom ekipom ušao u Knin. I sad sedi Ante Gotovina, a on je malo ono, kriminalac, ono malo zategnut, nema ono stomačinu, ono, ipak je malo, razumeš. A ovi oko njega sve neki sa stovacima, debeli, ono, znaš, Jagnjeća brigada, samo vrte Jagnjiće i, razumeš, i cepaju rakicu i vino, razumeš. Kakvi vojnici to, Jagnjeća brigada, brate. I oni će da zauzmu Knin. Nego došao NATO izrokao, to je isto kao u Libiji. Kad je NATO izrokao Gadafijevu vojsku, i ovi su samo teroristi ulazili u prazan prostor. I sad domovinski rat. Znači, oni njima uče falsifikovanu istoriju i evo pogledajte dok su došli. Oni su proterali nekoliko stotina hiljada Srba koji su najzdravije tkivo u Hrvatskoj bili. I pogledajte kako žive u Hrvatskoj. Sada su neke tih oblasti s kojih su proterani Srbe prazne. Vi kad odete Lika, pa Delovi, Dalmacija, samo to tamo nema ljudi više. Pa nema ljudi više u Hrvatskoj. Hrvati se masovno iseljavaju. Pa više se iselilo Hrvata od kraja rata tog na tim zapadnim srpskim granicama. Više se iselilo Hrvata nego što su proterali Srba. Jer u Hrvatskoj ne može se živi, to je Sodom i Gomor.
Znaš kakvi su tomu za... Jel ti ljudi koji žive u Hrvatskoj, su kriminalci, polovi onaj tamo, onaj, kako zove onaj vlasnik Agrokora, onaj... Todorić. Todorić i te lopine. Takvi su ti svi ti tajkuni i biznismeni u pa Sanader, on je bio premijer, vrate, Lopurda prva liga. I onda oni pljačkaju, razvaljuju ovaj, Hrvatsku državu. Ali to ste tražili, izvolite, razumeš, Katolička crkva i Huška, razumeš, jesu Srbi nelojalni, neće da postanu ekumenisti, kao Bugari, Rumuni, Crnogorci, Makedonci, nećete, sad ćemo da vas proteramo. Znači, trećinu ubijamo, trećinu proteramo, trećinu pokatoličimo. E sad neće Srbija se pokatoliče, paljba. Evo vam, živite sad bez Srba. I pogledaj kakva je država Hrvatska. To je Miki Ma. I onda dođe, pogledaj koji su... Međutim, pazi, nisu Hrvati toliko zastranili. Pogledaj ti koju muziku slušaju Hrvati. Slušaju srpsku muziku. Znači, oni... Ne možeš ti srpske gene tek tako da uništiš. Imaju Hrvati osjećaj, ima puno dobrih Hrvata. Puno dobrih Hrvata i moralnih ljudi koja će živi u miru. Ali ona mala grupa tih terorista, među kojima i taj polupani Thompson, razumeš? Oni promovišu neki patriotski rock'n'roll. Kako može da bude patriotski rock'n'roll? Da ti uz ono, ustenjanje, ono, razumeš, da ti promovišeš patriotizam. Kakav patriotizam? On peva o Bogu. Kakve on veze ima s Bogom, razumeš? Pa ti da pevaš od Bogu, prvo se pokaži svojim životom da si na strani Boga. Mislim, ja ne znam i da li je oženjen i kako su mu deca i da li ima decu. Razumeš, vjerojatno neko oženio, neko urospio, razumeš, koja mu krv pije. Razumeš, i onda nije čudo što je tako polupa na koncertima, ona ga vamo iznervira kući i onda on se prazni na koncertima, razumeš, vjerojatno, ne znam. Ali to je popularno u Katoličkoj crkvi, generalno se rok koristi za promovisanje. Pa nije to samo rok, ti imaš u Katoličkoj crkvi, imaš onaj Ivo Pavić, tamo imaš, on pada u trans, onda, razumeš, Ivo Pavić, tamo neki sveštenik, ima takih polupanaca koliko hoćeš. Ovaj, on tamo, rok koncert. I on izađe, bina, ozvučenje, imaju ovi sviraju gitare, bange, razumiješ, i on nešto, i on prvo drži neke propovede, ono sve neka šuplja priča, Bog te voli, ti trebaš da svoju srce predaš Bogu, i tako neko blejanje, ono neka šuplja priča, razumiješ, i onda ide muzika, i onda on poče da peva, nešto ovo, i onda, znaš, ono, kad je ono vrhunac tog transa, ono rock transa, ono taj koncert, onda on počne da priča, opsedne ga demon, i onda on priča neke kao anđelske jezike, opsedne ga demon, i onda on priča nešto, što je ono, brate? Jeo, to imaš samo, to sam slušao, to sam vidio samo u petekosnim crkama. I onda pada u trans, i on kao, uj, si vidio, nadahnuo ga Sveti Duh. Jer ti imaš u Bibliji izveštaj na praznik sedmica, Šavuot, se izlio Sveti Duh na apostole, zato što je u Jerusalimu bilo pripadnika mnogih naroda, koji su došli na taj praznik Šavuot, ili sedmica, ili kako se grčki kaže, Pentakost. I onda su apostoli bili nadahnuti, pa su pričali stranim jezicima o Isu Hristu, o njegovom životu, jer se pročulo čudo Isusa Hrista, kako je pobedio smrt, i tako da, i njegova cela teologija, ideologija. I onda su dolazili narodi da to čuju. I onda su apostoli pričali na raznim jezicima. Na stranim, i su oni pričali nešto, ono, padali u trans, ko Ivo Pavić i ovi pentekostalci i ovi padavičari. Razumeš, to imaju i ovi šamani isto. Ja, kao i si dopseo ga. Ljudi čim vide neko čudo, odmah misle da je Bog. Pa čekaj, bato, možda bude đavo, ali oni ne znaju teologiju. Tako da u Katoličkoj crkvi, razumeš, u Katoličkoj crkvi sve može. Samo da postaneš član naše crkve, svet je dato. Već su pričali ljudi u Americi da ti, ako si član Katoličke crkve, red veličine, slagaću te da li dve nedelje ili dva meseca, dobijaš green card, zelenu kartu. Ako si član Katoličke crkve, dobiješ papire američke ovako. Znači, kakva je privilegija, gde god da se ti pojaviš da si član, plaćaš, od plate ti se odbija 2%, ide za Katoličku crkvu, ti si zaštićen ko beli medved. A šta ćeš ti da budeš? Da ćeš ti da budeš satanista, da ćeš da budeš padavičar, da ćeš da budeš... Pa evo, pogledajte vi kad je papa bio gost, sad kad je bio gost u Americi. Znate komu je bio predgrupa? Ono koga je najavio? Ko? Najavio ga je poznati američki homoseksualac Mo Roka, koji je katolik. Znači, on je katolik i homoseksualac. Znači, ti možda budeš katolik i homoseksualac. U isto vreme može. Znači, ti se ono, razumeš, kako kažu Srbi, fiksaš u bulju i ti si u isto vreme i katolik. Može. Ako prihvatiš papu, sve može. Razumeš? Sad ja ne znam taj Mo Roka, da li je on top G ili furunđija,
Razumeš, da li je ono primač ili pucač, ali to je nebitno, on je gej. I on je bio predgrupa papi. I on izlazi, ono, skocko se, razumeš, on kao nešto čita on iz Evanđelja, razumeš, onda izlazi papa, razumeš. Jeo, sodovi govor, brate, sodovi govor, razumeš. Bruka, razumeš. A to je slika današnje religije. I ono što se nama sprema, to je novi Jasenovac. Ljudi misle, ma nema to ove, oni nam spremaju novi Jasenovac. Ti ako nećeš da prihvatiš taj satanski sistem vrednosti, religiju Vavilona. Brate, spremati se novi Jasenovac. Kako komentarišete to što neke tih dominacija pentakostalaca koriste zmije u svojim ritualima? Pa koriste svašta. A koja je simbolika korišćenja zmije u hrišćanskom ritualu? Pa pogledaj samo Sveto pismo. Koja se prva životinja spominje u Svetom pismu? Zmija. Znači, đavo priča kroz zmiju. Razumeš? Znači, Bog kaže, nemoj da ideš tamo, poginućeš. To je kao ko što danas imaš. Kad kažeš ljudima, ej, mladi, ej, nemoj da ideš tamo u kafić, diskoteku, čeka te zmija, čeka te kamenjarka. Ne, ja znam, ja sam pametan, ja sam... Ideš na Minsko polje. Eva dođe kod zabranjenog drveta, tamo ne treba da ide. Nije pitala svog muža, šta imam ja da pitam muža, ja sam pametan, ja sve znam. Ko zna, možda je nosila pantalone. U starine tad su ljudi bili goli, oni su svetlili. Nije pušila cigare, nije nosila pantalone, verovatno. Nije još bila greša. Nije još bila toliko razvaljena, razumeš, ali je bila razvaljena. Mislim da pita muža, alo, mužu, ne, ona je pametna, ona zna. Otišla ona na Minsko polje, stoji zmija na drvetu zabrenom i đavo govori kroz zmiju, a đavo je duhovno biće, Sotona. I ona se fascinirala kako zmija možda priča. Ide prevara. Razumem. I onda je đavo iskoristio zmiju da prevari Evu. E, gde si Evo? Je li istina da je vama Bog sve zabranio? Kaže, pa nije ništa zabranio. Rekao, samo da ne jedemo sa tog drveta. E, to je ovo što ti danas čuješ. Pa vama je Bog sve zabranio, vama hrišćanima, vama vi što ste religiozni, vama talibanima, pravoslavnim. Vama je sve zabranjeno. Zaviti, šta je zmija dalje rekla? Je li istina da je vama sve Bog zabranio? Pa nije, samo je rekao da ne jedemo s tog drveta, jer ako budemo jeli plod sa tog drveta, umrećemo. To vam rekao Bog? Pa on laže, bre! Pa nećete umreti, nego ćete postati kao bogovi. Otvorit će vam se oči, bit ćete bogovi. Znači, nećeš biti stvorenje. Znači, nećeš ti biti žena. Majka, supruga, nego ćeš postati bog, muškarac, biznismen, razumno, kravata, pantalone, cigare, vozite službeno vozilo, imaš kredit karticu, možeš da kupuješ šta hoćeš, razumeš, ideš, razumeš, kupuješ Gucci da se malo grčiš, razumeš, one gay brendove, razumeš. Postaćeš kao bog, to je istu priču danas imaš, istu, sve je iskopirano. I ona buzdovanka, op, uzmela je zabrani plod, i kad je konzumirala, onda videla, ne samo što je konzumirala, nego pozvala Adama da i on konzumira. I on buzdovan se sažali na nju, mogu da kaže, je li tako? Pali, Bog bi mu dao drugu ženu. Nego đute, on se verovatno teo s njom da se solidariše, ajde, kad si ti nagrabusila, idem ja s tobom, i on uzo, i onda je pukla. I onda, šta je zmija? Zmija je simbol Sotone. Zato ti u ovoj goveđoj medicini, pogledaj sve apoteke, šta ti imaš? Simbol zmije. Jer šta znači farmacija? Farmacija potiče od grčke reči farmakija, što znači bajanje ili vraćanje. A farmaceut, grčki farmakon, znači trovač. Prve apoteke koje su otvorene u svetu, to su bile apoteke, na primjer, u Americi, one su otvorene u jazbinama, ordinacijama astrologa i vračara. Jer su vračare, to mislim u crtni film, oni su imali ono, pravili neke napitke čudotvorno. Imaš tamo Ebersov papirus iz Egipta. Kaže, treba da uzmeš deo izmeta jazavca, nokat od magarca, uvo od slona, ne znam, ovo, tako neke sastojke, znaš, i onda to treba da prokuvaš u malo mokraće od, ne znam, indijskog vepra, i to kad popiješ, bate, to leči sve bolesti. Sve.
I to su oni pravili. I onda su tim astrološkim vračarskim jazbinama otvorili prve apoteke. Tu su otvorili prve apoteke. Znači, šta je današnja apoteka? Ono sve čisto na ono, naš one, rade one farmaceutke namontirane, znaš, ljubazne, ofarbane, razumiješ. Prodaju otrov, prodaju sintetičke lekove koji te lažu. Ti si bolestan, evo popi ovo, otklonit će ti simptoma. Ti si dalje bolestan. Ti ako hoćeš da ozdraviš prijatelju, uzrok tvoje bolesti je greh. Moraš da koriguješ životne navike. Na koji način to rešava doktor Milisav Nikolić? Šta on radi kad mu neko dođe? Kako mu preporuči lečenje? Pa doktor Nikolić uglavnom radi, ono po čemu je on poznat, to su problemi sa kičmom, znači on radi ortopediju, iako on radi i druge stvari, on je mnogi ljudi izlečio od raka pluća i od steriliteta i tako dalje. Znači, većina 99% savremenih bolesti se rešava vrlo jednostavno, koriguje životne navike, znači očistiš organizam, znači otkloniš uzrok problema. Uzrok, šta je uzrok današnjih bolesti? Čovjek je jedni organizam u prirodi koji je bolestan. Vodeći uzrok bolesti je nezdrava hrana, broj 2, fizička neaktivnost, 3, pušenje duvana, 4, alkohol. Ova četiri uzroka čine 80% savremenih bolesti. Kad na to dodaš stres, jer ljudi žive po gradovima stresno, znači, za ove standardne bolesti, doktor Nikolić da program čišćenja, kad se čovjek očisti, sve bolesti se polače. Naravno, mora i glavu da čisti. Znači, kako doktor može... Milosav Nikolić kad dođe, recimo, neki fudbaler, imam problema s ovim, s onim, kako mu, šta mu on preporuči? Pa ne, on njemu preporuči čišćenje. Znači, vidi, prijatelju, moraš da koriguješ životne navike, on da mu njegovu svoju kratku knjigu Čudo izlečenja, da mu sad ne bi od kulina bana sve priča. Evo ti pročitaj ovu kratku knjigu, 130 strana, džepno izdanje. Tu imaš sve obično kako da koriguješ životne navike, da ne bi bio sklon povredama. A onda mu radi, jer pazi, kičma je jedno od najvažnijih organa. Kičma se nastavlja na mozak, na centralni nervni sistem, i onda on kad njemu uradi restart kičme. Znači, ili s kičme idu nervi za sve organe. A kako on radi? Se bavi kiropraktikom? Pa, neko to možda zove kiropraktikom, to je ortopedija. Znači, on je učio čuvenog profesora Lekića, koji sad radi u Kaliforniji kao lekar medicinu sporta, posle je učio od čuvenog profesora Ace Nikolića, po kome jedna poznata gladijatorska arena ima, nosi naziv. Naprimer, košarkaši Partizana se nikada nisu poređivali dok im je trener bio Aca Nikolić. Jer je on dozirao trening na adekvatan način. Znate kakvi su oni treningi imali? Može ovaj da padne s 2 metra nekome na nogu. Nema šanse da se povredi, jer su bili elastični. I to je doktor Nikolić skinuo te fazone od Aca Nikolića, samo što je on to podigao na mnogo više nivo. I onda on kad dođe kod njega, doktor Nikolić ga pregleda, prvo kad ga vidi, odmah vidi ispucala usta. Ja seđam kad je mene vidio doktor Nikolić. Ja imam problem sa kičmom. Ja nisam znao da imam problem sa kičmom. Ovi goveđi ortopedi mi rekli, pošto sam imao povredu kuka. Dobio sam udarac. Imao sam operaciju kuka, izletao mi kuk iz ležišta. I ja se, i mi se družili, mi smo se znali 3 godine. Ja se tu nešto krivio, ono baš me tad bolilo, ono 3-4 puta godišnje muvati po 7 dana, 10 dana, drži me. A tad me baš ono, kidalo me od bolova. Nisam mogao da spam. I on mene vidi, kaže on, šta se kriviš, šta ti je to? Ma rekao, nešto sam imao povredu kuka. Kaže, nije ti to od kuka, to ti je od kičme. Preko, kakav kičma, čoveče? Pa znači, on kad te vidi, stručnjak, zna, brate. Čim te vidi, samo kad te vidi, odmah te skenira. Mislim, čovjek koji zna struku. Kaže, nije ti to od kuka, to ti od kičme. Aj, kaže, uradi ti snimak kuka, pa ćeš reći da nije kuk. I ja uradim karlicu, i on kaže, evo vidi, karlica ti je okej. Okay. Aj, kaže, lezi ovdje. I on krene rukom. Po kičme. I onda u gornjem delu kičme. Jel te boli, ne boli? Krene dole, te boli? Rako, boli. Kako te gore boli, a dole ne boli? Ja više ovdje ti uklješne nerv koji te gađa u nogu. I zato te boli. I to je problem, na primjer, koji ima Miloš Teodosić. Miloš Teodosić ima problem sa stopalom, kobajagi. On ima problem sa kičmom. On dok ne reši problem sa kičmom, ne može da reši problem sa stopalom. On igra sada, ovde igraće možda još 1-2 utakmice, 3-5. Mislim, ja mu želim da igra još 1000 utakmica, ako će da se time bavi. Ali to je teoretski nemoguće. Razumete? On mora da dođe, on mora da otkloni uzrok problema. Mislim, ja ne bih volao da se on povredi, ali, nažalost, nemam lepo predviđenje što se toga tiče, što se njega tiče. I ovi drugi sportisti. I onda kad ti njemu odradiš restart kičme, on eksplodira u svakom pogledu, pa onda daš mu ishranu kako se, Milisa mu da. Jer ti kad zakiseliš organizam sa nezdravom ishranom, piješ takozvane energetska napića, to je droga, to kida, to je 10 puta gore nego kafa. Pa jedeš ovu pljeskavicu, ovo đubre, treba ti meso za snagu, pa ti si čoveče, bilje je da hoćeš da budeš jak, ti treba se hraniš kao nosorog, kao konj. Pa recimo, koje su visokoproteinske namernice koje biste vi preporučili nekome ko će da uzima dosta proteina zbog treninga, a da ne uzima meso? Vidi, pitanje nije na mestu, zato što je čovjek mašina na ugljene hidrate, a ne na proteine.
Znači, čime se hrani konj? Nosorog, slon. Hrani se ugljenim hidratima, to su sve biljojedi. On se hrani ugljenim hidratima, on se ne hrani proteinima. Proteini čine maksimalno 10% njegove ishrane. Najmanje 80% naše ishrane treba da budu ugljeni hidrati. Maksimalno 10% proteine i maksimalno 10% masne kiseline. Znači, maksimalno. Evo, navešću ti primer jednog od najboljih svetskih trenera za fitness, za lep izgled. Dr. Slavko Zec, naš čovjek iz Srbije. On je studirao na mom fakultetu. On je ranije radio trening, nikad nije koristio steroide. I oni se čudili kako on... On je svetski šampion u fitnessu. Njegova žena je svetski šampion u fitnessu i bodybuildingu. On je svoju ženu izlečio od raka. Njegov kum, Mišel Lozanić, je višestruki svetski šampion u fitnessu i bodybuildingu. Nije to onaj klasičan bodybuilding, ono pumpanje, nego lep izgled i bodybuilding. Znači, fitness i bodybuilding. I pazi ovo, on nikad nije koristio steroide. Oni kažu, ne, on koristi. Nikad nije koristio. Koristio je namirnice životskog porekla. Pojede po 20 jaja. On kad je mene upoznao. I kad je studirao na mom fakultetu. Ja njemu kažem, bato, aj ti napravi probaj sa biljnom hranom. On kaže, evo, ja ću da isprobam prvo na sebi. On je isprobao na sebi. I sad radi to svojim takmičarima koji hoće. On radi obuku, ima studio 3F. Najjači svetski studio za fitness i bodybuilding. Dr. Slavko Zec. Ja sam ga nagovorio, preselio se iz Novog Sada u Mladenovo, u svoje rodno selo. Tamo naprije živi u prirodi kao Vojevoda, kupio imanje. Razumije, svoj bazen. Ako živi kao Vojevoda. I sad razrađuje tehnike kako da treniraš mišiće sa motikom. Razumiješ? Ima on i teretanu, ono za mišiće. Ali ima sad, on sad razrađuje. Sad pravi vežbe. Aha, evo vidiš, za biceps motika, za leđa, ovo. Razumiješ? I sad slušao, kaže on, vidi, kaže. Ja mog takmičara pripremim. Treba mi godinu dana da ga pripremim na zdravoj hrani, kao što će ovaj da se pripremi na hemiji za 2 meseca. Znači, ja ga pripremam godinu dana, ali on je zdrav. Izgleda 5 puta bolje od ovog koji se pripremao, ovaj na hemiji, na tim sintetičkim proteinima. On je sav napumpan, ne razumeš, samo ga bocneš, on se izduva. I plus je bolestan. Ja ovog pripremam duže, godinu dana, ali na zdravoj hrani. Najbolja priprema za fitness i bodybuilding ako je na biljnoj hrani 100%, što više sirova. To su ubedljivo najbolji takmičari. Ali retko, kaže on, retki su ti koji to mogu da izdrže, da budu nastavljeni, jer su ljudi navikli da jedu meso. A takođe ono što ste pomenuli, falafel koji se pravi od leblebija. Leblebije imaju visoko protein sadržaj proteina. Pa to je, pa vi da uzmete, imate tu u Beogradu, ima na nekoliko mesta, ja obično idem tamo u Carice Milici na Zelenom vencu, imaju Tel Aviv Hummus House, ja obično tu... Da, to je lepa hrana tamo, ja sam... To je vrh, to je, pa vi uzmete onaj sendvič falafel. Pa znate kakav je ono energetska bomba, vi ono kad pojedete, posle ne možete da jedete 6 sati. Ne možete 6 sati, to da jedeš, prijatelju, ne ti da jedeš leševe mrtvih bolesnih životinja. Inače da budeš zdrav, da budeš lep, ko Mišel Lozanić, ko Slavko Zec. Razumeš? A ljudi misle da će da dobiju mišiće ako idu proteine. Ne, bato, ako hoćeš da imaš mišiće i da budeš zdrav i lep, onda se hrani kao što se hrani konj, kao što se hrani nosorog, kao što se hrani slon. Znači da jedeš ono što je tvoja anatomija, a ljudi su naopako naučeni da treba da jedu leševe. Ne možeš, onda budeš bolestan. I ti se napumpaš tim proteinima, razumeš ko je nabumbani, a bolesna si. I oni svi posle, znate kako oni imaju posle zdravstvenih problema u životu? Strašnih zdravstvenih problema imaju. Gospodine Petroviću, pominjali ste da je zmija simbol zla. Da li je dobro da ljudi drže zmije u kući, u onim terarijima, kao kućni ljubimci? Pa, mislim, normalno čovjek kad vidi zmiju, diže mu se kosa na glavi, mislim, odvratno. Ja sećam, imao sam jednog prijatelja, on je kao hrišćanin, on pobožan, polupan bio, demonizovan. Ja dođem kod njega kući, ja seo nešto, kad smo se upoznali ovo, ja sedim ovako, kod njega tamo na ovom kauču, nešto pričamo, kad u jednom penje mi se miš ode po nozi, neki miš sa crvenim očima, beli miš. I ono, beži, šta je bre, imaš miševe u kući? Kaže, Miroljube, to je Božje stvorenje. To sam dobio od prijatelja, to je eksperimentalni miš. On se ne boji ljudi. Pa šeta mi se miš po... Ja pogledam ovako, ona zavisi, stoji slepi miš. On drži slepog miša na zavisi. To njemu je egzotično. Dono mi teglu. Teglu, gore stavio mrežu neku i ovde unutra na tegli ima jedno drvce stavio i zmija se obmotala oko... I on ga izmiju u kući. Kaže, Miroljube, to su sve Božja stvorenja. Dijabolik, brate. Držim zmiju u kući, brate. Mislim, ja ne dam u kući da se drži ker, mislim, u stanu, kad sam u stanu, dok sam živio u stanu. Kakav, da držim, bre, zmijeva da držim u kući. Ali to, razumete, ljudi, ali to je slika ljudske unutrašnje disharmonije, kad se njima, oni su, sviđa im se zmija.
To je, znaš ti koji su muzeji najposećeniji u Americi? I to ovde na zapadu. Mislim, koji? To je muzej dinosaurusa, razumeš ono čudovište. I deca to vole. Razumeš ono. Ti kad pogledaš šta deca gledaju, kakve crtene filme, to sve nasilje, ono, razumeš, Tom Juri Jerrya sa sekirom, on njega nuri sa nožem i da kao, ha, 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 to je zabavno. Ovaj njemu gura tamo neki kamen na glavu da mu slomi glavu, ono, ptica trkačica, kojot. Kako je, vama sviđa film sa kojotom i pticom trkačicom? Poleti kakav je to satanizam, on hoće da mu baci kamen od 50 tona na glavu i on mu pade na glavu i on se smeje, kao, ha, ha, ha. Imate sad novu verziju, to je sad kao ruski crtani film, Maša i Medved. Mislim, to je malo blaža varijanta Tom i Jerrya, isto ono, ona Maša pravi štetu po kući, Medved pokušava da gasi požar, razumeš? I on, nema nikakvu pozitivnu moralnu poruku. Imaš čak i Maša i Medved neki okultizam, noć veštica neko. Razumeš? A sad smo mi pokrenuli, ovaj Centar za prirodničke studije, sad smo mi pokrenuli pravljenje srpskih crtanih filmova. Imamo jednog ovaj programera koji se bavi ono, poslao on meni nešto radi ovako honorarno, poslao ovaj, kako se zove, on se bavi molerajom, da preživi. Neki momak, nikad ga nisam vidio, znam ga samo preko imela, ne znam koliko ima, 25 godina. I on meni poslao, kao, aj vidi Miroljube, gledao sam ove tvoje kolumne i ovo što pričaš o srpskim junacima, primjeri čovjeka, ja, vidi ovaj crtan ili valja nešto. A ja sam uvek pričao kad bi neko uzeo da radi crtane filmove i ovo, ono, srpske crtane filmove. Da se priča o junacima, ne, ono, klanje, ubijanje, Tom i Jerry, ovo, Paja Patak, Kremenko, promocije evolucije i budalaštine. I poslao on meni 15 sekundi, neki, što je on pravio neki crtani. Kaže, ovo je samo radna verzija ovako. Znaš kakav crtani, brate? Tamo neki srpski junak, tamo se roko s Turcima, ovo, znaš kakav crtani? Fenomenalan. Ono u 2D, ali vrh. I ja se dogovorim tu sa drugarima, još ja pitam, rekao, je li bato, čime se ti baviš? Pa kaže, ja radim kao moler, da se prehranim, ono, kao moler. Rekao, vidi bato, bi teo ti da pravi, kolika ti je rekao plata? Kaže on 40.000 dinara. Rekao, bato, ja ću ti dam 40.000 da ti radiš crtane. Jel može? Kaže, može. I evo sad je počeo, prošle nedelje smo se dogovorili, krenuo da radi crtane. Sad ćemo pravimo mi srpske crtane, brate. Znači šta su crtane? A ne ovo blejanje, razumeš? Majmunisanje, klanje. I onda deca vole nasilje. Već od malih nogu roni roditelji blejači puste mu Tom i Jerry, klanje, ubijanje, razumeš? I sad će deca, evo i bit će... A kako se vama čini, recimo, Disneyevi satani film? Da li ima satanizma u Disneyevi satani filmu? Kako nema satanizma? Pa pogledajte vi, evo, na primjer, samo neke. Pogledajte, na primjer, Snežana i sedam patuljaka. Kako vam se čini taj satanizma? Pogledajte. Jedan od najčešćih, ja vam pričam kao neko koji se bavi problemom sekti, koji je lečio stotine demonizovanih ljudi. Najčešći način kako se demoni prikazuju ljudima je u obliku patuljaka. To je najčešći način. Znači, kad vidite negde da je neko napravio kip patuljka, on je to uradio, uglavnom uradio iz neznanja. Imate i oni ispred kuće prave neke lavove, pa imaju patuljke. Znači, patuljak je najčešći oblik, zato imate ovo štrumfove, patuljci. Nije to slučajno stanjeno patuljci. Evo, na primjer, pogledajte na YouTube-u iskustvo s onim tipom što sam ga lečio, Skriveni svet se zove video. On tu priča kako su mu se patuljci pojavljivali. I sad vi imate crtani sa patuljcima, potpuno okultni simboli. Pogledajte, na primjer, ono, onda ova princeza, ona, kako se zove, Aladin. Da. E, imate duh iz boce. Razumete, demon se pojavlja. Arapski demon, džin. Tako je. Jer oni u islamu zovu demone džini. Razumete, oni zovu džini, ne zovu demoni, nego džin. I onda tu se pojavljuje demon. Sve kroz crtani kao dobri duh. Kako može demon da bude dobar? Pa postoje dobri duhovi i loši duhovi. Pa nema, anđeli se ljudima ne javljaju. Retko kad se anđeli ljudima javljaju. Ti možeš da budeš nadahnut svetim duhom, ako radiš dobre stvari, ili može da te opsedne demon, pa da budeš opsednut. A ovi demoni što se ljudima javljaju, ovi duhovi što sve to su, sve demoni. Ali demoni se preslikaju kao anđeli. Ja sam dobri anđel. Evo, ako kreneš na moju stranu, ja ću sve da ti dam. I onda šta? Dobit ćeš pare i dobit ćeš žene. To obuzdovani najviše traže. Pare i žene. I pomoći ti da brzo završiš fakultet. I onda ga opsede demon, on izađe, polaže ispit. Ništa nije učio, demon mu samo priča. Ovaj ga pita, možda ti priča, šta ovo, samo bifla. Položi 5 ispita za 2 meseca. I posle završi i ulazi Lazarević. To tako ide. Ko s djavolom tikve sadi, o glavi mu se obijaju. Tako da, okultnih elemenata, mislim, evo sad uzemo sve, pogledaj na prije Pepeljuga. Da. Pojavljuje se čarobnica sa čarobnim štapićem. I onda ide abrakadabra. Abrakadabra ti je hebrejska, odnosno arapska izjava. Abra, znači, biće,
kadabra, ono što kažem. Znači, bit će ono što kažem. I ona ima čarobni štapić, znači veštica, ali ona je dobra vila. I onda devojčice se igraju sa... A pogledaj, štap i gore grb crvene zvezde. Petokraka. I ova veštica isto navija za crvenu zvezdu, vjerojatno. A ima drugare, partizane, crne vrane. Vjerojatno je prijatelj sa Josipom Brozom. Posjećuje redovno njegovu kuću cveća. Kuću, brate, da protiramo, naravno. Dobro, to mi ćemo kasnije kad budemo govorili o Titu. O Titu. Uglavnom, nastaviti u vezi Pepeljuge. I onda Pepeljuge, i onda ima ova veštica, razumeš? I onda ona sa čarobnim štapićem, fiu, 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 i ona njoj napravi haljinu, eto. Znači, ti ćeš da budeš princeza. Ne moraš ti da se učiš od majke da radiš, da brineš o deci, da spremaš zdravu i ukusnu hranu, da poštuješ muža. To ti ništa ne treba. Ima veštica, bato. Dobra vila. Nije to veštica, to je dobra vila. I onda samo hop, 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 i ti imaš magiju i ti ćeš da hipnotišeš princa da se on s tobom oženi. Ti možda hipnotišeš Buzdovana. To kako ove kamenjarke hipnotišu Buzdovane. Sa svojom pričom, sa svojim šarmom, razumeš? Jer su ovi Buzdovani, on nju neće da skenira kroz pitanje kakva će to da bude majka i supruga. Jer on gleda devojku na ulici kao što gleda prostitutku u izlogu. Da li je dobar seksualni objekat? Tako današnji ovim... Pa uglavnom Pepeljuzi, ona je otišla na taj bal i uspela je da se svidi princu. Pa uspela da ga hipnotiše, isto Buzdovan. I posle kao dugo su i srećno živjeli. A mi Srbi ćemo da snimamo nastavak tog crtnog filma, kako je taj princ poginuo. Razumiješ? A šta se desilo tom princu? Pa ona grabusio žene o vešticu, bre. Ona tamo kao nešto radila, ovo, ono. Povezala se sa vračarom. Ona je, ono, tamo, razumeš, ona kao lepotica, ovaj Buzdovan se navuko na nju, kao ona lepa, bit će dobar seksualni objekat. Kad je odveo kući, pukla mu crna pogibija, razumeš? Zvala policiju da on nju fizički zlostavlja, oduzela mu decu, učila decu protiv njega. To ti je nastavak priče, ali nema nastavak priče, nego oni tu dugo su i srećno živeli. A šta je posle bilo? Mi Srbi ćemo napravimo nastavak tog crtnog filma. Pepeljuge. O Pepeljuge. A šta se desilo u Snežani 7 patuljaka? Ta žena je živjela sa 7 patuljaka u šumi. Živjela sa 7 demona. Razumiš? Mesto da se udala lepo, da je imala muža, da je rodila 7 dece, ne da živi sa 7 demona. Razumiš? Ali to se deci promoviše. Nećeš ti da vidiš Disneyev crtani da Snežana se udala za... Da je ona bila dobra ćerka, učila od majke, došao menadžer, došao princ, ugovorio se brak, ovaj princ dao garanciju, ako mu se nešto desi, tu je njegov brat, stric, otac koji će, neće da ona bude samohrana majka. Nećeš da vidiš takav crtani film, promociju porodice, stvaranja dobrih ljudi, nego imaš okultizam, promociju okultizma. To ćeš ti da vidiš, razumeš, u ti svi tim crtani film. Mi sad da krenemo da sve te crtane filme da analiziramo, to je sve gol okultizam. Sve gol okultizam. I to deca gledaju. Ali recimo se gledali Kraja lavova. Kraj lavova... Nisam gledao to. Uglavnom, Disneyve crtane nevice preporučili deci je gledaju. Ja ne preporučam Disneyve crtane. Bio je popularan do pre koju godinu film crtani film Sunđer Bob. Pa nisam to gledao, ali čim ga emituje B92, odmah znam da je neko... On imao dosta psihodelične elemente, onako, dosta je pravljen kao da je pravila drogirana osoba. Pa, verovatno, ali ja pošto ne gledam B92, onda ne znam, nisam gledao, znam da čim se tamo nešto emituje, ja to ne... Ali vaša generacija je odrastala ipak na drugačijim crtanim filmovima, pominjali ste recimo Duško Duguško. Pa isto ti je Duško Duguško, klanje, ubijanje, on tamo... ovaj oče tamo, ne znam šta je bio, da sam zaboravio, tamo neki Vuk, bio je Mornar Popaj. Mi smo gledali Mornara Popaja, Mornar Popaj tamo se tukao sa nekim Bradonjom, s nekim Dijabolikom, isto ono, sekirom njega ubija, on tamo popije spanać, pojede spanać, pa kao on njemu slomi glavu, ali on, to što si ti njemu slomio glavu, to nije ništa, on će da ozdravi, pa ideš ponovo da mu lomiš glavu. Mislim, u crtnom filmu, kad nekoga zvizneš sekirom u glavu... Ali kažu da je taj crtani pozitivno kao uceo da promoviše deci da jedu spanać. Pa neće oni da stave 100% satanizam, nego ti stave malo kao, evo vidiš, evo i vidi spanać da se jede, a onda ovamo ide klanje, sekira, malju glavu i ovo ono, razumiješ, tako da, i onda oni se na to vade satanisti, evo pa vidite, mi promovišemo da deca jedu zdravu hranu, jel vidite, a ovaj satanizam, to niko se time ne bavi. Onda bio je neki crtani, šta je bio, bio je neki Gustav, neki mađarski crtani. Gustav, da, to je bilo jako popularno. Pa onako, isto tamo neko blenje, neka budala, tamo ne znam, žena ga maltretira, on beži iz kuće, gde god dođe sve neki dijabolici, na kraju otišao na pusto ostrvo i ono uletala nuklearna raketa. Sve ono negativno, razumeš, mislim, ono. Pa onda bio je neki onaj,
La Linea, nešto što ga crta rukom i onda on hoda. Da, isto, to je se emitovalo kad sam bio. Isto neki italijanski, isto neko glupiranje, on se nešto cereka pa upada u neki ponor. Sve majmunisanje, nemaš nigde, u nijednom od tih crtih filmova nemaš pozitivnu poruku. Mi smo onda preveli i sinhronizovali neke biblijske crtane koje sam nabavio iz Amerike, biblijske priče, to ima na našem sajtu. I onda smo tu napravili jedan sajt biblijskifilmovi.com gde stavljamo te neke hrišćanske filmove, to je uglavnom američka produkcija. Mislim, ima pozitivnu poruku. Mi bismo to radili mnogo kvalitetnije, ali eto, u ovom trenutku nema mogućnosti, ali evo, krećemo sad s ovim crtanim filmovima, tako da ja se nadam da ćemo uskoro, evo i Balkan Info se širi, viš kakav studio. Evo imamo bolji studio, sve je bolje i bolje. Naravno, kako se zove, vi pozivate ljude da pomogu. Tako da ja se nadam da ćemo uskoro da krenemo i da radimo dugometražne filmove, što je pričao Dragoška Lajić, kaže, mi bismo mogli da napravimo, znaš, kakvu produkciju, kakav Hollywood i ono. Šta vi mislite o pokojnom Dragošu Kalajiću? Pa bio je patriota, mislim, bio je patriota, imao je neke svoje načine kako bi on uveo red u Srbiji. Mislim da je bio generalno pozitivan lik, sada ja na njemu pronalazim mane, ne bi ja njemu... Ja ljude gledam na one koji su imali kod sebe nešto pozitivno i na oni koji kod sebe nemaju ništa pozitivno. Znači, svi ljudi koji sebe imaju nešto pozitivno, manje ili više pozitivno. Ja takve ljude poštujem i o njima govorim, evo, taj čovjek je uradio to i to dobro. Ja mogu da se ne slažem sa nekim pitanjima sa njima, ali svako ko radi nešto pozitivno u ovom svetu, ja pozdravljam. Iako ima stvari s kojima se ne slažem. Kako gledate na čin popijanja otrova u sudnici generala, hrvatskog generala Praljka? Da li je to bio nekakav čin otpora na ovom svetskom poretku? Prvo, ja, iskreno da budem, ja uopšte ne verujem da je on popio otrov. Mislim, iskreno. Kako mislite? Evo, recite, šta vi mislite, šta je po vama moguća bila tu istina? Vrlo je moguća istina da je ono isto što se desilo sa Hitlerom. Oni su objavili svi svetski mediji da je Hitler izvršio samoubistvo. Šta se u stvari desilo sa Hitlerom? Pa Hitler je imao svog dvojnika, objavljena je knjiga Sivi Vuk. Koga interesuje, nek pročita tu knjigu. Imate u sitna crevca, u detalje. Imate video Sivi Vuk. Očevicima koji su videli Hitlera, koji su s njim pričali. Imate spremačica koja je radila kod njega u kući. Imate iskustva. Ali imate knjigu Sivi Vuk gde su dva britanska novinara detaljno objasnila kako su oni izvukli Hitlera i kako je on podmornicom otišao za Argentinu, gde su debilo legli, tamo su otišli svi ove, sve i ove ustaške, pacovskim kanalima je katolička crkva, tamo sve te naciste, jer katolička crkva je dovela Hitlera na vlast. Tako što je potpisala s njim konkordat, jer katolička crkva hoće da kontroliše sistem obrazovanja. Ti finansire Hitler u naše škole, a mi ćemo tebi da otvorimo mogućnosti, oni su povukli stranku centra iz političkog života i Hitler je došao na vlast. Iako Hitler nije volao katoličku crkvu, a katoličku crkvu boli uvod što on njih nije volao. Ti radiš za nas, odrađuješ naš posao, mrzeo Jevreje, katolička crkva isto ne voli Jevreje, jer su oni najteži za asimilaciju. I onda su katolička crkva posle drugog svjetskog rata organizovala pacovske kanale. A šef pacovskih kanala je bio Krunoslav Draganović, koji će posle da dođe kod Josipa Broza. Josip Broz će da ga primi. A on će sve lepo da priča o Josipu Brozu i onda će Krunoslav Draganović, šef pacovskih kanala, da, 1981. godine umre u Sarajevu prirodnom smrću kao katolički sveštenik. I sad, Hitler, Kobajagi izvršio samoubistvo, tačno se zna, imao je dvojnika, došli bolševici, koje je srušio mecenu pravoslavlja, Lenin, koga je poslao nemački kralj, a nisu ga poslali Jevreji, ko što pričaju katolička crkva i jezuiti. Znači, poslali su ga, poslao ga nemački kralj, da sruše glavu pravoslavlja. I onda isti ti bolševici su došli u Berlin i kao Hitler izvršio samoubistvo i bio spaljen, neke lovačke priče. To uopšte nije bio Hitler. Nema nikakvih dokaza da on izvršio samoubistvo. Isto tako i Praljak. A ima bezbroj dokaza da je Hitler živeo u Argentini. Bezbroj dokaza. Ista priča sa Praljkom. Šta mislite da je... Ja ništa ne verujem Haškom tribunalu. To je jedna lažovska institucija. Mislim, ja ovo ne bih smio da pričam za vreme Borisa Tadića, ali oni bi me hapsili. Ali sad evo smio da pričam, nikome ne. Uglavnom, pošto smete da pričate, možete kažete znači, šta mi ja se smatram, desilo. Po meni je najverovatnija opcija da je taj Praljak u dogovoru s Haškim tribunalom odglumio da je popio otrov i on tu ispokao neki, onak sad će od njega da naprave tamo u Hrvatskoj. U stvari nije to Hrvatska, to je NDH. Hrvatska je država normalnih Hrvata, ovo danas nije država normalnih Hrvata, jer današnje u Hrvatskom vode dijabolici, ljudi koji uništavaju Hrvate. Znači, postoje Hrvati i postoje Hrvatske ustaše. Uglavnom, nastavite šta mislim. Samo slučaju, ja smatram da je taj Praljak da je napravio deal sa Haškim tribunalom, da on odglumi kao da se otrovo, kako donese otrov, bato.
Kako možda uneseš otrov? Pa to su priče za malu decu. Pa tu u Haški, ja sam bio u Haškom tribunalu kad me vodio moj stric iz Holandije da tamo vidim kako izgleda to blejanje. Bio sam tamo 15 minuta i izašao. To ne može muva da prođe, bato. Da ti uneseš otrov. Ja smatram da se on, ne mogu da tvrdim, nemam dokaze 100%, ali za mene najlogičnija varijanta da se on dogovorio s Haškim tribunalom da ispadne paćenik, mučenik, da njega naprave heroja. On popio tamo neku rakicu ili ko zna šta je. I on se kao skljoko i ovo, on napravili priču da je on izvršio samoubistvo, a oni su ga strpali u avion privatni i odveli ga tamo negde u Hrvatsku, sada on tamo peca, razumeš, ili se kupa, dobro, ne može sada se kupa u decembru, iako kakva je dijabola, kad se napije može i da padne u more, razumeš? Tako da on sad tamo negde, vjerojatno u Hrvatskoj, to je meni najlogičnije, ne mogu ga tvrditi 100%, ali to je najlogičnija varijanta. Pa pogledajte kako su ubili onog Dunjića koji je bio svedok za Ratka Mladića. Došao čovek, Srbin, razumeš, u hotel, kaže preminuo. Preminuo i niko se time ne bavi. Ubio čoveka ovako, razumete? Mogu da ubiju svakog od nas. Ovako, i da objave, izvršio sam ubistvo, ovo, ne znamo, otrovo se, postave ko za ćerku Ratka Mladića. Izvršila sam ubistvo. Pazi, devojka spava u susednoj sobi, ovde spavaju njena majka i brat. Kako li, pa da izvršila sam ubistvo, čuo bi se pucanj, brate. Šta ovi spavali kod topovi, pa nisu čuli pucanj. Tako da oni mogu napraviti šta hoćeš. A rulja koja mozga nema, oni to veruju. Tako da je meni ovo najverovatnija opcija da on sad negde, razume, pije piće tamo negde na obrču. Čujem da ima neke apartmane tamo u Makarskoj i on tamo baja sad ono s društvom kao ali smo namagarčili ove glupe Srbe, a napravili smo sebe heroje. To mi je najverovatnija opcija. A ovo ja uopšte ne verujem da on izvrši samoubistvo. Ja u to ne verujem uopšte. Pa njemu ostalo, on bi ostao još 2 meseca i išao bi na slobodu. A onda ovde neki tu iz Srbije kao junačko delo. Daj, bre, ljudi, da se glupiramo, bre. To je po meni... Ma šta je Haški tribunal, brate? Da li mislite da je Haški tribunal ubio Slobodana Miloševića? Nego šta? Oni su ga trovali. Pa isto ko što su trovali Šešelja. Ja znam, pričao mi je Zoran Krasić. Da, kaže, Šešelj se hrani konzervama. Miroljube. Jer se boji da ga ne otruju. I zato je Šešelj dobio od konzervirane hrane, dobio rak jetre. Konzervirana hrana je jako, jako štetna. Ali manje štetna nego hrana koju bi ti dao Haški tribunal. Tako da je Šešelj pretekao uz Božju pomoć. Uz Božju pomoć je on pretekao. On je jeo konzervirnu hranu, je li znao šta se radi? Pa Šešelj zna, nije Šešelj glup, razumeš? Šešelj zna kako truju u Haškom tribunalu. I zato Šešelj je jeo konzerve. I konzerva se otrovo. Ali nije se otrovo kao što bi ga, ovi bi ga likvidirali. Pa su mu stavljali tamo neke tablete koje ne treba da pije. Pa Šešelj ono sve skenira, ovo ono, razumeš, i izvuko se. Tu ga Bog pogleda. Tako da, šta je Haški tribunal? To je klasičan inkvizitorski sud. Ako hoćeš da znaš šta je Haški tribunal, moraš da istražiš istoriju inkvizicije. Šta su radili po inkvizitorskim zatvorima? Da to istražiš. I onda ćeš najbolje znati šta je Haški tribunal. To je klasičan inkvizitorski sud. Za suđenje svima onima koji nisu lojalni, mislim, nema šta se pričamo, koji nisu lojalni najvećem gazdi danas na planeti Zemlja, to je Rimokatolička crkva. To je najjača sila koja... To je novi Vavilon, to je veliki Vavilon koji je opisan u Bibliji. I nama se sprema novi Jasenovac. Da li ste gledali možda video snimke da Šešelj objašnjava kako se on lečio od raka i slično? I da li se slažete s tim metodama lečenja? Pa jeste, Šešelj je uradio, on se izlečio tim metodama zato što je prešao na zdravu hranu. Evo, ja sam gledao kad je pravio intervju sa tobom, on pije ceđenu pomaranđu i vodu. Znači, on je jednostavno očistio organizam. Ja imam puno... Ima na sajtu Instituta za prirodnu medicinu, na mom sajtu, imaš iskustvo onog čiče tamo iz Novog Pazara, onog muslimana koji ima rak jetre, kome je cela jetra bila u... Kaže, rekao mi je lekar prve hiruške, kaže, tebi je jetra kao mravinjak. Ne postoji medicina ovoga sveta koja tebi možda pomogne. I on je uzeo očisti organizam, primenio našu tehniku, jednostavno očišćenje organizma, nema nikakve filozofije. I on je ozdravio, isto tako i Šešelj. Međutim, Šešelj ima drugi problem. To je što ima više kilograma. On čim je došao iz Haga, on je odmah nabio stomak. Pazi, 1 kilogram viška, tvoje srce mora da stvori 4 kilometra krvnih sudova. A on već ima problem sa srcem. Šešelj mora da se kreće, mora da bude na biljnoj hrani 100% i da se što više šeta. Ako ne može se šetati zbog velike kilaže i zbog kičme, pazi, on je operisao kičmu 2 puta. Znaš ti kako je opterećenje za njegovu kičmu? Šešelj je potencijalno u stravičnim problemima. Ima problem sa kičmom, ima problem sa viškom kilograma. Mislim, ja mu želim da živi još 200 godina, ali on ima strašnih problema zdravstvenih. Mislim, samo kad ga vidiš, ima više kilograma, znaš kako je to opterećenje za kičmu i za srce. Onako ne skine više kilograma, on može svaki čas da se skljoka. Razumeš?
Mislim, on se igra vatro. Ali dobro, on ne veruje u ovu priču. Mislim, evo, tu je, on je isprobao, on sam kaže da nije siguran šta mu je pomoglo, da li ova goveđa medicina ili ova prirodna medicina. Tako da on kaže možda i jedno i drugo. Tako da, Šešelj tu nije siguran šta mu je tačno. Kako mi dali ste presudu Ratku Mladiću? Pa, očekaju ona presuda inkvizitorskog suda. Da su mogli da ga ubiju, ubili bi ga, ali mislim, oni planiraju, mislim, oni njega ubijaju na fin način. Ono, ići na to da ga ubiju, ali to je... Ono što je mene tu šokiralo, mislim, ta doza bezobrazluka, nikad oni ne mogu da vas... To je ova dosmalinska goveđa opozicija u Srbiji, koji su svi listom pozdravili presudu Ratku Mladiću, kao to će doprineti pomirenju na Balkanu. Jeo, ja ne znam kako neko možda da sebe zove Srbinom i da pozdravlja hapšenje Ratka Mladića i presudu Ratka Mladića. To samo može neko ko je, ja ne znam, zato ja njih zovem srpskim ustašama. Kako vi gledate na lik i delo Kristijana Golubovića? Ne znam, ste gledali njegove snimke, emisije? Pa nisam gledao, mislim, ono, koliko sam video, tip je nešto... Ono što znam da je pozitivno kod njega, to je što se družio sa Legijom. Ja o Legiji imam veliko mišljenje, mislim da je Legija veliki srpski junak. Tako da, nisam ja proučavao lik i delo Kristijana Golubovića, čuo sam da je ono problematičan lik ovo bio, ovo ono. Ali ono što znam i što mogu pozitivno da kažem za Kristijana Golubovića, to što je bio prijatelj sa Legijom. Tako da ja, ako bi me neko pitao, ej, a šta kažeš za Kristijana Golubovića? Ja kažem, vidi, on je prijatelj sa Legijom. Možda ima neke loše stvari, verovatno, čim je bio toliko po zatvorima. Ne idu po zatvorima samo nevini ljudi kao u Haškom tribunalu. Idu i ovi koji su problematični, ali čim je on imao prijatelja za Legiju, znači da ima neke pozitivne osobine. A zašto smatrate Legiju za srpskog junaka? Pa pazi, ti ideš da rizikuješ svoj život, da spašavaš druge ljude. Znaš šta kaže Isus? Kaže, od ove ljubavi veće nema, nego kad neko položi život za prijatelje svoje. Nije išao Legija na front da pljačka. On je imao sve što mu treba. On je išao svesno da brani srpski narod od trećeg genocida u 20. veku. To je išao Legija. Razumeš? Znači, rizikuješ svoj život. Pa ima veći oblik junaštva od toga? Pa nema veći oblik junaštva. Sad oni njemu mogu da pronalaze crno pod noktima kad imao 17 godina obio kiosk, razumeš, ili ne znam ovo i ono. Pa ja kad sam bio ateista, bio sam spreman da počnem tako neku... Ili ja kad sam vidio kako se radi u ovim firmama, ja dok sam bio ateista, ja sam rekao, pa preću da kradem nego da radim u ovim firmama da se čeka na platu po 3 mjeseca. Preću da kradem. I tako razmišljam, mnogi ljudi u komunizmu su tako razmišljali. Tako da to što je Legija sa 17 godina možda ukrao... Obio je neku prodavnicu sportske opreme da ukrade tegove zajedno s Kristijanom Golubovićem. I posle toga je pobegao u inostranstvo i otišao u Legiju stranaca. Sad je on terorista i kriminalac što je išao da ukrade tegove. Možda je to bila prodavnica nekog komuniste, razumeš? Onda je dobro što je, mislim, dobro, ne smeš ni on ni komunisti da kradeš, ali vjerojatno je bio možda revoltiran komunistima, pa je razumeš. Legija je, mislim, možemo mi svakome, nema čovjek ko nema manu, svaki čovjek ima manu. Bio je samo jedan koji je hodao zemljom koji nije imao manu. I njega su razapeli. Ali mi treba ljude da gledamo, ili ima kod njega nešto pozitivno? Kod Legije? Legija je srpski junak, bre. Srpski junak, bre. On treba da ima sve počasti, da ima počasnog, da ima službenog vozača, da ima službeni auto, da ima, bre, da kaže, da ima svoju teritoriju. Bato, gde hoćeš da živiš, bire? Znaš ti, pa evo, kakav je to bio i koliko je on ljudi obučio da budu borci, da sačuvaju svoje živote, bre. Legija, bre, vitez, nego ne može aktualna vlast da ga oslobodi iz zatvora, isto kao što ni Bogoljub Karić nije mogao preko noći da dođe u Srbiju. Ali kao što je Bogoljub Karić došao posle izvesnog vremena, kad su se neke stvari skockale, ja verujem da će i Legija i drugi srpski junaci koji su i Zvezdan Jovanović. Zvezdan Jovanović, vitez, bre, junak, bre. Krvario gaće, branio srpski narod. I doktor Branislav Peranović, da će svi ti junaci jednog dana, vrlo uskoro, ja verujem. Ja verujem da će izađu na slobodu, isto ko što je Bogoljub Karić došao u Srbiju. Ali ne može preko noći, mora malo neke stvari, jer su ove dosmalije toliko napravile problema, to sad treba godine i godine da se revitalizuje država i sistem, to rastočili su, bre. To su štetočine, ali to je kazna. To je kazna što su Srbi rušili Slobodana Miloševića. To je kazna, bato. To je kazna. Isto ko što su nas komuniste mrkali
50 godina, jer su ovi buzdovani, razumeš, dizali bolje grob nego rob, bolje rat nego pakt. Ali pogledaj ti kad čitaš Hermana Neubachera, specijalnog izaslanika Hitlera za Balkan, šta on kaže? Kaže, komunizam se u Srbiji uopšte nije primio, jer 80% srpske populacije su seljaci. Ne možeš ti seljaka da preveslaš, pametan mozak, bre, radi čovjek u bašni, znaš kako mozak radi. Kaže, sedište komunista, centar komunizma ti je Beogradski univerzitet. E to su ti ovi blejači, ovih studiraju nešto. Ja ih pitam, šta studiraš, bre? Ko je vajde od toga? Jesi naučio nešto da radiš? Šta ćeš sutra s tom diplomom? Možeš samo za potpalu u šporet. Toga vajde nema. I onda oni filozofiraju, oni nešto. I onda se oni najlakše primaju, a na svim fakultetima imaju diskoteke. Znači, znači trovanje 2-1. Fakultet, ovo blejanje, ova goveđa nauka, i onda posjedneš na diskoteku, ono, tu se razvaljaš totalno, razumeš. I onda nije čudo što onda oni su, ti studenti, ti kobajagi akademci, koji ne znaju ništa da rade, razumeš, što su oni prijemčivi i za exit, i za komunizam, i za demokratiju, i za sve oblike destrukcije. Poznato je da vi cijenite lik i delo Željka Raznatovića Arkana. Da li smatrate da bi Arkan možda bolje prošao u životu da je imao, recimo, ranih 90-ih nekog Vukojicu Sandića ili sličnog nekog da mu bude provodađija, da nije pošao sa Cecom? Pa nisam ja ljubitelj lika i dela Željka Raznatovića Arkana, ja samo kažem da je on bio pozitivan lik. Imaju oni negativne strane i pozitivne. Nisam ja rekao da Arkan treba da bude uzor srpskoj omladini, treba da bude uzor srpskoj omladini u onim dobrim stvarima. I ja kad pričam o ljudima, ja pričam jer ima nešto pozitivno. Znači, kod Arkana ima puno pozitivnih stvari. Moj brat Miko Petrović je bio, brat ostrica sedmo koleno, je bio njegov barjaktar. On je poginuo u Ukrajini. I Arkan ima puno pozitivnih stvari i u tom smislu ja o njemu imam pozitivno mišljenje jer je imao nešto pozitivno. I puno toga je on dobro radio. On je nakonačno srpski junak koji je krvario gaće i branio srpski narod od trećeg genocida u 20. veku. Imao je svoje nedostatke mane ko što se imamo. Tako a što da se tiče same Cece? Što se tiče njegovog privatnog života, ja se time ne bih mnogo bavio, ali ima, mislim da je on bio, što se toga tiče, maksimalno korektan. I video sam nešto što sam video kod mnogih muškaraca, iz intervjua onog njegovog rođaka, što si ti radio sa njim. Mihajla Ulemeka, rođaka od Legije. On je tu ispričao kako je došlo do razvoda Željka Raznatovića sa njegovom prvom ženom. Znači, njegova prva žena, Natalija, je molila svog muža Željka da njenog brata ne vodi u rat. Nije Željko njega vodio u rat. Ne možete nekoga na silu, rat se ide dobrovoljno. Nikog Željko Raznatović Arkan nije vodio na silu u svojoj jedinici. Nego je njegov šurak, znači brat njegove žene, je hteo da ide od Srbije, da ide da brani srpski narod ko što je Željko išao. I nije mogao Željko njemu, mislim, mogao je Željko njemu da zabrani. Da mu kaže, bato, ne možeš ti. Ali to je kao da mu pljuneš u lice. Ko je mogao mene da spreči da budem dobrovoljac 92. Niko nije mogao da me spreči. Niko. Da sam ja pitao mog oca ili moju babu ili ne znam nekog koji mi je u tom patriotskom smislu najbliži ili ne znam šta bi mi oni rekli. Ja ih nisam ni pitao. Ili sam teo dovoljno situaciju da mi neko kaže nemoj ideš. Ja sam seo na autobus i otišao za Trebinje. I kraj priče, prijavio se u kasarnu i gotovo. Tako i ovde. I šta se desilo? Arkanov šurak je poginuo prvi, drugi dan rata. Poginuo kao srpski junak. I to je ispričao ovaj Ulemekov stric, da je onda došlo do zahlađivanja odnosa između Arkanove žene i njega. Ona se distancirala od njega. Znate, ono što muž najviše ceni i uvažava kod žene, to je da ga žena poštuje. Kad muž vidi da ga žena ne poštuje, to je kraj priče, tu više nema braka, tu nema više zajedničkog života. I to je Arkan video, i to je ispričao ovaj Ulemek, Mihajlo. I to je razlog zašto se Arkan, mislim, razdvojio od svoje žene. Ne zato što je on video Cecu i onda on se zapalio za njen telesni izgled i on otero ženu zbog Cece. Mislim, to uopšte ne liči na Arkana. Arkan nije bio seksualni manijak da on trči za suknjem. On je bio, vidite, srpski, razumeš?
A kako je došlo do toga da on oženi Cecu? Ipak Ceca je pa gledaj, bila ispod njegovog nivoa. Šta znači ispod njegovog nivoa? On određuje da li njemu žena odgovara ili ne odgovara. Kao što... Ali ona je bila kafanska pevaljka, bila je sa muslimanima. Vidi, pogledaj koja je bila prababa Isusa Hrista. Bila je rava kurva iz Jerihona, koja se priznala pameti. Znači, mi možemo da pričamo o Ceci, bila devojka, šta je ona radila, to se svašta priča, koliko tu ima istine, ja u to neću da ulazim. Ali šta je bilo? Kada mi pričamo o Ceci, ono što je lična karta Svetlane Ražanačević Cece, to je da je ona bila žena, i još uvijek je žena, to što je on umro, ona će jednog dana da bude sa njim kad bude Hristo drugi dolazak. Glavna referenca Cece, ona je bila žena velikog srpskog junaka Željka Ražnatovića Arkana. I svi ovi mogu da pričaju šta hoće. Znači, ona je možda imala neke, kako je ona živjela nekad, ja neću to da ulazim, neke je bila najgora. A mi nemamo dokaze da je bila najgora. Svašta pričaju ovi blajači koji ništa ne rade, samo govaraju. Koliko god je ona imala neke, tamo pevala, šta je bila, ovo, ono, da li imala nekog dečka, neću time se bavim. Željko Ražnatović Arkan je nju procenio. Iako u početku, kako kaže ovaj Mihajlo Ulemek, ona se njemu nije svidala. Ali ona je videla s kim je tu. Srpski vitez, srpski patriota. Čula je možda neke pametne stvari. Ona je iz dobrog kraja Žitorađa. To ti je tamo, to ti je poznati kraj koji su naselili Srbi iz Crne Gore. To su sve vitezovi. Znači, šta je Prokuplje, taj Toplički kraj? To su Britke sablje, bre. I ona je iz dobre familije Veličković. To je dobra familija. I ona se pose, koliko god je da se nije u početku svidjela Arkanu, ona verovatno se tu dovela u red malo, mislim, malo se ispeglala da bude, i ona je, i pazi, njoj se svidio Arkan. Razumeš? A ti Arkana da navučeš, pa Arkan je mogao da bude sa ovim kamenjarkama kakve hoće. I sad će on, znači on, verovatno ono što se svidjelo Arkanu je njen karakter. Tako da mi pričamo nešto ružno o Ceci, to je degutantno. Ceca je žena velikog srpskog viteza Željka Arkanovića Arkana. I ljudi koji prolaze pored Cece treba se poklone. Da kažu, ovo je žena Arkana velikog srpskog viteza. Tako ja doživljam celu tu priču. A oni, ovi koji su ljubomorni i blajači i ovo ono, mislim, imam ja neke prigovore na Cecu, više bih volao da ona peva etno pesme nego što peva ove koje peva, mislim, ove pesme, to ljubav, zaljubljivanje, oblejanje. Mislim, ja bih više volao da ona peva etno pesme. Ja mislim da je Arkan živ, ona bi bila najbolja etno pevačica. Njoj bi Arkan zabranio da peva ove kafanske pesme, ona bi pevala etno pesme, bre. Razumeš? Nego Arkan, eto, likvidirali ga razbojnici, mafijaši, tako da Ceca je bre, za sve ove koji, Ceca je bre princeza za njih bre. Žena jednog od najvećih srpskih junaka bre, alo, Buzdovani, koga bre vi vređate bre, Buzdovani? Kad vi budete imali, vi Buzdovanke, što pljujete po Ceci, kad vi budete imali muževe ko što imala Ceca muže, onda se prijavite, do tada, u mišju rupu svi, kraj priče. Isto također pričaju za Miru Marković da se bavila okultizmom, transcendentalnom meditacijom. Kako gledate na to? Pa bavila se mučenica, ona je odrasla u komunizmu i šta sad? Nije volela religiju, nije volela Boga, učila je protivno Svetom pismu i onda gde će ona da svoju duhovnost usmeri? U neki okultizam. I onda na ono što je bilo najprivlačnije, to je bilo vreme kada su ove hinduističke sekte zapljuskivale bivšu Jugoslaviju, i ona se tu upecala na nekog dijabolika koji se pokazao fin, verovatno, nemam pojma, mislim, ne znam te detalje, ali znam da se družila sa tim padavičarima, sa tim okultistima, jer nije znala žena, razumeš, ni za šta bolje, njen muž isto nije znao priču, iako Slobodan Milošević, iako kogoda su ga oni nazivali komunistom, on je bio srpski junak, to što je on izašao iz komunizma, kak je to veze što je on bio komunista? On je video kako stvari stoje. I mislim da Slobodan Milošević je veliki srpski junak, mogu ovi da pričaju šta hoće blajači, pa on je napravio renesansu i Srbe vratio istoriji i Bogu i podigo i pa u njegovo vreme se crkva revitalizovala. On je omogućio crkvi da procveta i sve te duhovne vreme. Na kraju, mene niko nije dirao za vreme Slobodan Milošević. Čim su došli do Smalne, odme krenuo teror, izbacili me s fakulteta, hapsili me, nigde nisam mogao da priđem ni na jednoj televiziji, razumeš? Ja za vreme Slobodna Miloševića niko me nije dirao što sam ja srpski patriota. Što ja mislim drugačije. Ja nisam pozivao nikako nasilje. Ja nikad nisam pozivao nasilje. Drugo što ja pričam kad bi se obnovilo dušano carstvo. Nema ni onda nasilja. Ovo su zakoni, bato, ako ti se ne sviđa, ide neko drugo mesto. Ali ako u dušano carstvo ne poštuješ zakona, ovo su zakoni. U demokratiji ja ne pozivam. To što bi oni likvidaciju satanista nazivali
negde u Evropi nasiljem. Prijatelj, ovo je zakon, ako se sviđa, ako se ne sviđa, kraj priče, ali ja u demokratiji nikad nisam, ali imam pravo valjda na svoje mišljenje, ali demokratija nije oblik državnog uređenja da ti smeš da imaš svoje mišljenje. Pa pogledaj Aleksandar Dorin, koga si ti intervjuis u Švajcarskoj, šta su njemu radili? On je baš imao velike probleme, on kaže da je švajcarska policijska država, je tamo teror. Nije samo Švajcarska, cela ta Evropska unija, ti ako drugačije misliš, to je teror. Srbija, u Srbiji imaš najviše ljudskih prava i sloboda, može svako da priča, nikoga ne dira. Šta je Srbija, bre, za njih, bre? Mi smo, bre, za sve te goveđe države, bre. Znaš šta smo mi za njih, bre? Kakve, bre, demokratija, bre, to nije... To demokratiju imaš jedinu u Srbiji, izvan Srbije imaš satanokratiju u tim evropskim zemljama. Vi ste pominjali da jedan vaš prijatelj pripotomio Medveda. Pa jeste, to je ovaj čuveni... On je radio u policiji, on je bio... Ne znam tačno šta je radio, ali on, mislim da on je bio... On je bio... on je bio... Sad, nadam se da mi neće zameriti čuveni Mirko Sirko i Zani Sirko. On je bio, da kažemo, obezbeđenje Arkanu. I evo, mogu da ispričam jednu... On ne voli mnogo da se eksponira u kamere, da i da priča u kamere. On je radio, on je policijski instruktor, ne znam kakav čin ima visok čin. Sad je u penziji. On je najbolji ekspert u regionu za dresuru životinja. Njegov deda je bio dreser čuveni, pa je on od dede učio, pa od oca... ovaj, Mirko Sirković, on živi u Dobanovcima, ima tamo Sirko Gaj, tu ima, ja ne znam, ima 50 vrsta životinja. I ovaj, i, pa sve ove reklame što gledaš po televiziji gde se spominju životinje, to su sve, pa onda one životinje u filmima Emere Kusturice, to su sve njegove životinje. Tako da on sa medvedom se druži, ko sa svojim... A kako izgleda to kad se on druži sa medvedom? Pa on ima kavez gde je medved. Znači ima kavez, sad ne znam, kavez je širok, ne znam, 4 metra dubok, 5 metara, otprilike. Mislim, ja sam vidio taj kavez, ima, ne znam, možda 7 metara. I sad ima s prednje strane kavez, ono, žrešetka, pokriveno gore, da mečki bude toplo. I on, brate, uđe unutra u kavez, zaključa kavez. I ja tamo nekog gledam nekog njegovog konja, on kao, sad će da dođem. Ja odem tamo, on se tamo grli sa mečkom, ono, da, ona mečka njega grli, on kao, desi nešto, priča sa mečkom. Pa ne znam da li znam ovaj medveđi jezik, ali kako s njim komunicira, ali on priča, o, s mečkom, ko s drugarom, ono. Ko da se, ne znam, i on, naš mečka voli dede jabuku, on joj daje jabuku. Mečka, ono, i ja gledam, ne mogu da verim. I on izveo mečku na povodcu. Ko što ja šetam kjera na povodcu, on izveo mečku na povodcu. Znaš, ona mečka dite. I onda on kao, evo Miroljube, kao, znaš, i on kaže, mečki sedi tamo, i mečka dođe i sedne tamo. Da li si mogao da pipneš? Ne, on ka, ne, ne smeš da diraš mečku dok on ne kaže. I onda ja, on stoji pored mečke, on kaže, aj Miroljube, sad ćeš ovako da digneš lakat, a ovde drži pola jabuke. I ja došao pored mečke, čim je tu Sirko, nema mečka, mene doživlja kao da sam ja Sirko. I mečka ima na internetu video da ja šetam mečku i da je hranim mečku. I ovako stavio lakat i mečka mi se ovako digne prednje ovaj, ruke ovde, ili noge, i pojede ovo... Da li je teška mečka? Pa teška mečka. I kaže onda Sirko, kaže, evo vidi šta sam ja uradio. Kaže, evo vidiš, pola jabuke držim u zubima, i ovako stavi, i ja, znaš, i Sirko drži pola jabuke u zubima, i mečka mu pojede jabuku iz usta. I onda, ovaj, kaže, aj ti Miroljube, ja se smrzao, brate. A znaš, ono, znaš, sad da ne ispadnem kukavica, ono, i ja stavio, znaš, pola ovaj, jabuke u usta, ovako, i mečka meni iz usta uzme jabuku i jede, razumeš? Ima na internetu. Aj, kaže, sad ćeš malo da proštaš mečku. I on povodac mečku, kaže, idi tamo i ja šetam mečku, brate, mečka ide pored mene, razumeš? Aj sad nazad, ja nazad, razumeš? Čovjek gde se... On je bio mnogo... On mi je pričao, ja sam zaboravio, on je bio u obezbeđenju Arkanova. Kad su bili, ne znam gde su bili, bio je jedan... Jednom prilikom je spasio život Arkanova. Ovaj, to mi je pričao ovaj, Sirko, on je bio ono, kakav je Sirko, on i sad, ne znam koliko on ima, 60 godina, 65, 70, ne znam, ali izgleda kao da ima 35, znaš kakav je Sirko, u penziji. I ovaj, jednom je bila neka diverzantska grupa, neki ovaj, ovi muslimanski teroristi, i neko je bio ušao, i oni su bili u šatoru, i spavali su, i tu je bio Arkan, tu je bio on je bio na ulazu u šator, spava. I kaže, ja spavam, kaže, samo vidim, kaže, bajonet, svetluca ulazi, kaže, bajonet u šator, kaže, svetluca ovaj, na mesecu. I, razumeš? I kaže, ja se probudim samo, kaže, onaj bajonet preokrenem i ovog... Ovaj se Arkan nije ni probudio.
Ovaj ga likvidirao, ono, znaš kakav je Sirko, brate. A nije on visok, on je možda 175. Ar jak? Jak, brate, o, mislim, o, i naš brzi, jak i on. Mislim, sad je on u formi, ono, razumiš, tako da... Tako da on je, mislim, on ima tamo, nego ovi ga maltretiraju, ove organizacije za ljudska prava i blejači, ovo kao zaštita životinja, on teroriše životinje, gde on teroriše životinje? Pa da. Ar medveđ voli tako da... Ma svaka životinja voli kad si ti prema njemu kako treba, bre, kod njega životinje uživaju, bre. Pa ima ovce, brate, njemu ne treba kosačica, on pusti ovce, ovce sve tamo po pasu, razumiješ, pa ima konja, pa ima, ima orla, pa ima tamo, ne znam, onog daždevnjaka, pa ima ono, kako se zove, onaj, znaš kakve životinje ima, brate? Pa kerove, znaš kakve kerove, ima vuka, brate. Pa vuka, pa teo pokušavao da pripitom tamo, znaš, pa teo da pripitom i vuka, pa nije mogao, pa, znaš, ne može divlja životinja. Ne može, on je divalj. Da, tako da on, znaš, ali on, znaš kakve, to čoveče, to, njega su penzionisali ovi ove dosmalije, razumeš? On, brate, treba da, da se aktivira ponovo u policiju, bre, da obučava, razumeš, da mi je obučavamo, da svaka policijska... On je meni pričao, kad su bili ovaj... kad su bili ovi, kad su Šiptari tamo demonstrirali na Kosovu, tamo, 90-i, ne znam, 8-e, 7-e, 8-e, 9-e, razumeš. I sad izađu, razumeš, ovi teroristi pošalju žene i decu na put. I ne može vojska da prođe. A došle ovi strani mediji sa kamerama, evo srpski... vojnici, koljači, razumeš? Da ubijaju nevine Šiptare, ovo on, razumeš? I oni sad ne mogu da prođu. Ja Sirko bio ovdje na Kosovu tad. I oni zovu Sirka. Znaš, ne mogu da rešim, ne znaš šta, kaže, šta da radimo? Kaže, zovi Sirka. Sirku, šta da radimo? Kaže, sad ćemo to da rešimo. Dođe Sirko sa svojom ekipom sa kerovima. Znaš, kakvi kerovi, brate? Kolavovi, brate. Oni sopovi, ono, znaš, šta, ono, samo kad ga vidiš da se smrzneš, brate. I dolazi Sirko sa, ne znam, nekim, s nekim kamiončićem, ovo, ono, razumiješ, izlaze ovi njegovi dreseri, znaš, kakvi momci, brate, policajci, sve britke sablje. Ne znam, sa 10 kerova. Kad je izašao Sirko s kerovima, kad su ovi videli kerovi, ovi blejači, brate, samo prklica, bežanja, razumeš? I prvi vojska prođe. Tako da bi svaka policijska stanica trebala... Kinologija je nešto što treba se ulaže. Kinologija, razumeš, rad sa kerovima, ne fudbal, Zvezda, Partizan, Vojvodina. A zašto su ti sopovi dobri da ih uzgajamo? Nije, dobri su sopovi, može, mogu i drugi kerove, ne mora sop. Svi ti dobri, svi kerovi, može da bude bordoška doga. Imam bordošku dogu, znaš kakav ker, može sop. Nije, znači, angažuješ eksperte kao što je Sirko. Da obučavaju, i onda ti, šta imaš ti da radiš, vrati, da ti zapošljavaš tamo granicu, da rade, onda bude budan celu noć tamo graničan. Staviš kera, brate. Da vidimo ko sme da pokuša da... Znaš ti bre, ovaj moj ker, brate. Znaš šta, on je mirao, nema da zalaje. Da se on doziva sa seoskim kerovima. Kad se pojavi na kapi neko koga ne zna. Zumeš? Co, brate, kad zalaje, čuje se do 50 km do Niša. Koliko bi nama kerova trebalo da obezbedimo granicu Srbije? Ma šta bi nam trebalo, to bi Sirko obučio ovako, brate. Razumeš, znaš ti jedan ker koliko teritoriju može da štiti, bre? Kaki, razumeš? I onda ovo, to kad bi ovi teroristi znali da imaju tu kerovi da se šetaju ovo ono. Da Sirko da izdrese. Pa znaš šta Sirko radi? Ti imaš fabriku. Znaš kakvi su ovi čuvari blejači, razumiješ? On spa tamo, gleda televiziju, ovaj možda dođe njih 30 lopova da opljačka celu fabriku. I onda ovi vlasnici firmi videli da od ovih čuvara vajde nema. I oni dođu kod Sirka. I Sirko im iznajmi svog kera. Pazi, ono kad vidiš kera, znaš kakvi su Sirkovi kerovi, ima razni kerovi, imaju mešanci, imaju ovi, imaju ono. Znaš kada ga Sirko izdresira? Prate, od njega napravi lava. I oni iznajme kera Sirkovog, razumeš, Sirko kaže, vidi, ne znam koliko je mesečno iznajmljivanje. Sirko mu iznajmi kera, koji je istreniran. I on, brate, čuva celu fabriku. Ne može muva da uleti. Kakav lopo, brate, znaš kakav ker izdresiran, brate. Yeah, kakve on čuvare, i ne znam koliko iznajmljivanje, ne znam, 50 evra mesečno, ne znam, trebaš keru da daš ili 100 evra, ne znam, neka sitna lova. Imaš keru da daješ da jede to i to, to ker jede, i mesečno platiš Sirku, ne znam, neke sitne pare, Sirku ima ti kerova kako hoćeš, to on izdresira kera ovako, razumeš? I onda ti dođeš, i onda on ima foru kako da keru kaže da si ti njegov novi gazda. I on keru ima neke, to Sirko zna, znaš kakve je Sirko, brato. I nema ti, brate, tamo plaćaš 3 čuvara, čuje, brate, imaš kera, brate. Granica, staviš kerove, brate, izdresirani kod Cirka, brate. I onda obučiš ljude. I onda ti sad tebi imaš 20.000 graničara ili ne znam ovo ono. Ker, brate. Šta je ker, brate? Pametna životinja, brate. Ne može muva da proleti, brate. Tako da, ja bi volio kad bi
Ministarstvo policije ponovo angažovala Sirka da se prave ti da ovi policajci rade malo vežbanje sa kerovima, ovo, ono. Ja, brate, ja se sećam kad sam ja bio klinac, to sad više nema, ja se sećam kad sam ja bio klinac, kad smo išli na utakmice tako, ne razumeš, na stadion Zvezda, Partizan, ovo. Tad je bilo, tad su policajci imali veće ovlaštenje. I onda, znaš ti, kad dođu policajci sa onim, kerovima, to su bili neki vučeci, znaš, koliki kerovi, brate, ko telad. Ima onu masku, znaš, na ustima. I onda kad se on pojavi sa, razumeš, oni navijači tamo nešto da hoće da bleje, da divljaju ovo, ono. Kupuju karte, ono, tamo svađaju se preko reda. Ovaj dođe sa kerom. Brate, odmah svi mirno stoje. Znaš kako ovaj ker kad zalaje, brate. Što se zaledi krv u žilu. Pa onda ovaj neki dođe, neki pijani, znaš, on ne može se ukrti. Ovaj samo malo pusti kera na njega, ovaj ker mu skoči na leđa, brate. Ovaj pijandura se odmah otrezni ovako u sekundi. Znaš kak' ih razumije, znaš šta je ker, brate. Tako da, mislim, to, mi, znaš kak' je mi imamo ljude, brate. Znaš ti kak' je mi imamo ljude u Srbiji, bre. Znaš ti, pa to bi dolazili iz celog sveta, bre, da se Sirko stavi da bude neki centar za obuku životinja. Kerova, pa to bi iz celog sveta dolazili da treniraju kerove kod Sirka. Šta vi mislite o kafani kao instituciji srpskog naroda, pošto je neki tako nazivaju? Pa znaš kako, u kafanu idu ljudi koji nemaju kuću. Ljudi koji imaju kuću, imaju ženu da ih poštuje, da ih služi. Znaš, kad ti nisi vitez, kad ti nisi baja, onda ti imaš neku ženu, razumeš, koja ti ono, ti preti da će te bije, da će zove policiju i onda ti, tebi nije ni milo da ideš u kuću. Sjeća se jednog mog prijatelja iz Amerike, iz Los Angelesa. Razumeš, on meni kaže, znaš, imao neku zlu ženu. On kaže, ja, Miroljube, kaže, evo, radim tamo, radio negde u nekoj firmi. Mislim da ne kažem gde je radio, da ga ne ofiram sad. Mogu bi da se otkrije njegov identitet. Ima neku zlu ženu, krvopiju, razumeš. I on kaže, Miroljube, ja, ne ide mi se kući. Evo, završio sam posao, sad idem kući. Kad pomislim, idem kući tamo da ću se sretne sa onom vešticom, znaš, nije mi dobro. I onda ljudi, čovjek je društno biće. U stara vremena su se Srbi posjećivali jedni kod drugih. Dođe ja kod tebe, da tvoja žena nas ugosti, pa sutra ti dođeš kod mene, pa moja žena tu iznese neko jelo, piće, ne družim, nisi ti došao zbog mene kod mene da jedeš i da piješ. To je usput, ide malo nešto, da čelabrcnemo da popijemo ovo. Došli zbog priče. Zašto se ljudi skupljaju u kafani? Ne skupljaju se oni tamo da jedu i da piju. To usput ide, razumeš? Neko, dolaze u kafanu da se druže. Zašto? Zato što nemaju kuću, zato što nemaju porodicu, zato što nemaju dom, zato što nemaju ženu. I onda konobarica glumi ženu. Razumeš? I onda on časti konobaricu što konobarica glumi ženu. I onda ona dođe, o, kako ste, dobra, izvolite. Razumeš? I onda ona i služi, ona glumi ženu i onda oni tu se osjećaju kao u svojoj kući. Tako da kafana je utočište za te ljude koji nemaju svoje porodice, koji nemaju svoje kuće. Mislim, drugo je sad kad ti ideš negde, pa putuješ, pa imaš luft 2 sata, 3, 5, pa svratiš u kafanu, popiješ čaj, ili odemo mi negde na put, pa ne znam, uslu sratimo zbog toga. To je druga stvar. Ali ovako, ovo ljudi koji svaki dan idu po kafanama ili tako, da se druže kad nemaju kući, razumeš, to je... Ljudi su se nekad družili u crkvama. Crkva su bila mesta sastajališta i crkve i manastire su gde su se sastajali narodni prvaci. I tu su pričali o pametnim stvarima, kako će da organizuju državu, kako će dovedu zakone, kako će decu da obuče, tu se zajedno molili Bogu, čitali Sveto pismo i tako dalje. Nisu išli po kafanama. U kafane su išli ljudi koji nemaju porodicu, išli su probisveti. A danas je to postao kult, on je boje. Ja, moj rođak, poznati pevač, neću da mu spominjem, on je bio boje. On je umro od dijabetesa, zbog tako žive. Njemu su sekli prs po prs na ruci i na nozi. Jer to ko uhvati gangrena, ali nije on teo da koriguje životne navike. On je bio bojem do zadnjih dana. Umro u najtežim mukama. Tako da... Ali mnogi poznate ličnosti sa estrade su boemi. Kaže da su boemi. Pa u čemu su oni poznati? Jesu poznati u stvaranju dobrih ljudi? Oni su poznati u nekoj destrukciji. Pogledajte pesme koje oni pevaju. Pevaju o nemoralnim ženama, pevaju o alkoholu, pevaju o destrukciji. Ko od njih peva? Jesi vidio neku etno pevačicu da ide u kafanu i da tamo, razumeš, se opija ili nekog etno pevača, ili nekog guslara, ili nekog frulaša, ili nekog ajdaša, ili nekog normalnog čovjeka, nego tako. Ljudi vole destrukciju, pa ljudi vole reality, pole koliko se reality gleda. Ljudi to vole, ljudi vole, razumeš, kad se peva o kafani, o nemoralnim ženama, i ljudi to vole, i onda, jel volite, evo, došao komunizam, izvolite. Vukojica Sanđić je u jednom intervju kod nas rekao da razlog je što mladi treba se bave guslarima, zato što među guslarima ima neki guslar da možda voli da popije, neki i tu i tamo da prevari ženu, ali kaže, nema pedera, nema ubica, nema narkomana.
Pa gledaj, to je ovo kad mi pričamo o nekim ljudima. Znači, ti kad dođeš u školu gusala, nisi ti došao u školu gusala, pronalaziš mane instruktoru. Nego si došao tu da naučiš gusla, da čuješ pametne stvari. Ako on počne da priča, taj neki gusar, ako počne da priča nešto o nemoralnim ženama i o tuđim ženama, ti se lepo jednostavno distanciraš, kažeš, vidi, to mene ne interesuje, ja sam u druge priči, i on neće više s tom o tome da priča. Nije to, nisi ti prisiljen ako je on problematik i ako voli da popije, neće on tebe u školi gusala da tera, ako taj instruktor pije alkohol, ne znam, popije rakicu, on će te pita šta hoćeš da popiješ. Ti kad dođeš kod Vukovića, on te pita šta ćeš da popiješ. Ja dođem, kažem, imaš mutavac? Ima. On tamo, zbog mene, uvek ima neki sok od višnje, ovo ono, on napravi sok, razmuti tamo s vodom i ima za mene. Za, i za onoga ko pije. I onda on, na primjer, kad sam ja kod njega, on i on pije mutavac i ja pijem mutavac. I pijemo zajedno, ono, živeli. Kao, ne može da se nazdravi sa sokom. Ko kaže da ne može? Ko je to propisao? Ne može. Može, svako ceni svoje piće. Možemo s vodom da se kucnemo. Šta? Mora sa alkoholom. Ko je to uveo? I onda se mi kucnemo sa sokom, mutavcem i posle nastavimo da guslamo, da mudrujemo o istoriji i tako. Gospodine Petroviću, mnogi, recimo, pričaju za gospodinu Aca Lukasa, da je vašeg rođaka, da živi nekim životom koji nije u skladu sa Biblijom. Šta biste vi preporučili vašem rođaku? Pa ne znam, ja se ne bavim tuđim životima. Mislim, ja sad ne mogu da komentarišem njegov život. Mislim, ja čovekam nikad, mislim, vidio sam ga jednom u avionu, nismo se ni pozdravili, pošto on ne zna. Tad nije znao za mene, ne znam, i sad nikad se nisam uvrštao. Ja sada komentarišem Acu Lukasa. Ja njemu želim sve najbolje. Razumete, a on... Mislim, ljudi koji ništa ne rade, oni se bave tuđim životima i kritikuju. To je ona biblijska izreka, što gledaš, što gledaš trun u tuđem oku, ne vidiš brvno u svom oku. Da li mislite da je pojavljivanje takozvano pojavljivanje Bogorodice u Međugorju bilo stvarno pojavljivanje? To je bilo pojavljivanje demona. Znači, demon je simulirao Devicu Mariju, Isovu majku, i ja sam slušao jedan izveštaj, pošto nije se ona samo tu navodno pojavljivala, mislim, taj demon koji simulira Devicu. Najčuveniji u Fatimi, recimo. Fatimi se isto tamo pojavljivao, to je isto leglo okultizma. Ona se navodno pojavljivala, mislim, pojavio se demon u Slavoniji i tamo je bilo pojavljenje. Ja sam imao priliku da razgovaram sa jednim očevicem koji je pričao, u pitanju je bila jedna žena, sad ne znam koje je to bilo mesto, da li nije bio, nije Osijek, slagaću koje mesto, zaborio sam koje, ili je bilo neko selo. U svom slučaju, jedna žena, koja je pravoslavna, se družila sa svojom komšnicom koja je katolkinja. Ali ova katolkinja, mislim, ona je ovako katolkinja po, što se kaže, po rođenju. A nju religija nije zanimala. A ova pravoslavka je bila tako, kako ja je religiozna, i one su sedeli i pile kafu. Tamo na terasi svoje kuće. I došle su neke žene koje znaju ovu njenu drugaricu katolkinju. To je pričala ova srpkinja, ova pravoslavka. I došle su neke katolkinje i rekle ovoj ženi katolkinje, ovoj Hrvatici, koja je ono ateista, nju to ne zanima. Ono. Kao, ej, znaš šta, eno tamo Devica Marija, ovo, ono. Dođeš do i on kao, pa to mene ne, kao, ja ne verujem u Boga, kao, znaš, ono. Moraš to da vidiš, ovo, ono, znaš. I ona nju nagovori, ona ode. A ovo ostala pravoslavka kući, pošto je to Devica Marija za katolike, a za pravoslavke nije, za pravoslavce nije. Jer su pravoslavci šizmatici, oni su otpadnici. Oni su ateisti, oni, ne znam, oni nemaju pojma o religiji. I, kaže ova pravoslavka, kaže, otišla ova, kaže, tamo, ja čujem da ju se tamo, da se ona, kad je videla to što je videla, ona se onesvestila i kolima hitne pomoći je odveli u bolnicu. I kaže, ja se šokirala. I kaže, odem ja da vidim šta je to. I kaže, dođem ja tamo. Ono ima neki veliki bor, neko drvo. I pored toga silueta, ono, duh, kao Devica Marija. Kaže, a znaš, kaže, kako to izgleda? Kaže, ispred svi ono klekli na kolena, ono, pokloni se ko muslimani, ono. Znaš, kaže, kako to deluje? To, kaže, deluje na sva čula. To je klasično, pričam iz iskustva, klasično okultno iskustvo. Kaže, znaš ti kako ono deluje? Kaže, to deluje na sva čula. To je ono, ti si ono, sav si onako u nekom nenormalnom stanju. I ona viče nešto, kao govori nešto, mir, mir, volite se, neko ono, znaš, ono, klasična Mickey Mouse priča, ono, mir, mir ovamo, razumeš, Jasenovac i razumeš Auschwitz i tako dalje.
I ovaj, i kaže, znaš ti kaže kako je to bilo traumatično iskustvo za mene? Kaže, ne mogu da ti to opišem. Tako da, to pojavljivanje, tu se stvarno demoni pojavljuju. Ali ti kad vidiš kakvi se sve tu rituali rade i kakav je sav taj okultizam ušao u katolicizam, onda ne treba te čudi što se prikazuju demoni, što se tu svaka čuda dešavaju, što ovaj priča, Ivo Pavić priča, ono, valjda nešto kao ono demonizovan. Tako da je to sve nešto što je očekivo, ono što se dešava ne samo u Međugorju, to se dešava u Indiji, to se dešava na svim paganskim lokalitetima. Sad se radi prevod knjige Abeceda okultizma, gde će čitaoci moći da vide kakvi se sve rituali paganski rade po celom svetu i to su velike sličnosti, samo drugačije upakovane. A kako vam se čini to kako je sređeno Međugorje za te turiste, za te tamo šta se sve prodaje? Pa nisam ja tamo bio, ali pa i Las Vegas. Znaš šta ti imaš u Las Vegasu? Ti u Las Vegasu imaš samo dve aktivnosti. Kocka i prostitucija. Nema ništa treće. I sve, znaš kako je sređeno? Znaš kako je sređena kockarnica? To sve puca, razumeš, ono, šljašti napuca, razumeš, ono, dolazi u minićima. Sve ovo što ljudi vole. Mislim, polupanci što vole. Znači, Sotona je svoj koncept lepo upakovao. A mi treba naš koncept lepo da upakovamo, da ga lepo prikažemo, da promovišemo dobre stvari. Tako da, prisustvo destrukcije koje danas postoji u svetu je posledica odsustva akcije pobožnih ljudi. Znači, mi ne radimo ništa na promociji dobrih stvari, radimo nešto malo. Evo, Balkan Info promoviše neke stvari i ko to još malo, evo, guslari, ovo, ono. Tako da, ja pozivam vladu Srbije da pare preusmeri sa fudbalskih klubova i sa tih gladijatorskih takmičenja, da preusmeri u kulturno-umetnička društva. Evo, ja sam sad bio, sad je bilo guslarsko veče u ustanovi kulture Palula. Pazite kako su pozvali, prozvali su kulturni centar Vlade Divljana. Znate, po rock pevaču. U svakom slučaju, u tom ustanovi kulture bio guslarsko veče. Znate, vi kad gledate ono kulturno-umetničko društvo, kako igraju kolo i ono sve, pa to tako napunite baterije, pa to bi svako selo trebalo da ima kulturno-umetničko društvo. To bi trebalo da bude obavezno u školi, a ne evolucionistička nauka i vakcinacija i gluposti. Razumete? Tako da mi imamo fenomenalne stvari i mislim da vlada treba, ali pitanje je koliko vlada se tu pita i koliko vlada odlučuje, jer strani faktor koji pozajmljuje novac Srbiji, on se pita, vama kad neko pozajmi pare, ne možete li te pare trošiti? Da li ste vi nekad prisustvovali činu isterivanja đavola? Ne. Na ovaj način kako oni rade egzorcisti. Šta mislite o egzorcizmu? To je kad demon, o tome je pisao jako lepo u svojoj knjizi Vatikanske ubice, bivši visoko rangiran jezuita Alberto Rivera, ima ta knjiga na internetu, kad je u jednoj kući demon lomio po kući, čuda radio, i onda došao katolički sveštenik i uradio kao egzorcistički ritual, i demon kao pobegao. To je kao kad čovjek dođe kod vračare. Znači, čovjek je demonizovan, dolazi mečki na rupu, dođe kod vračare, vračara je kanal preko koga deluje demon, i onda kad demonizovan čovjek dođe kod vračare, on je razvaljen, vračara nešto tamo baje i njemu bude bolje, a demon se povuče privremeno od tog bolesnika i kaže, i oseti da mu je bolje, i kaže, pomogla mi vračara. I on svima priča kako mu pomogla vračara. I onda svi idu kod vračare. I tamo ih demon onda razvaljuje. To su trikovi. Tako da, po Bibliji, svi koji se bave okultizmom idu pod mač. A isterivanje đavola je u stvari vid okultizma? To je u stvari vid okultizma. U Bibliji piše kako se isteruje, zašto je čovek demonizovan? Zato što živi nemoralno. Da bi se demon isterao, u Bibliji piše, Isus kaže kako se isteruje demoni. Postom i molitvom. Znači, čovek treba da uzme post, biblijski post je da se ništa ne jede i ne pije, obično 24 sata, ili koliko ko može, 3 sata, 5 sati, da se moli Bogu i da živi moralno. U Bibliji piše, a vi kad postite, trebate da odbacite bezakonje, da odbacite nemoral. To je post. Znači, da bi se čovjek oslobodio demona, treba da počne moralno da živi i da se moli. A jedna od glavnih stvari i najboljih načina za isterivanje demona jeste fizički rad. I to je ono što je primjenjivo doktor Branislav Peranović. Znači, čovjek koji je fizički, to je najbolja terapija uopšte za psihijatrijske bolesnike. Kako gledate na ideju lečenja raka marihuanom? To su notorne gluposti. Marihuanom ne može da se leči rak. Marihuana je jedan od najboljih prirodnih preparata za suzbijanje najvećih bolova. Kad čovjek, znači, ima stravičan bol,
onda može da koristi marihuanu u obliku čaja ili na neke druge načine. Mislim, ulje od marihuane ili ulje od kanabisa je jako, jako, jako je koncentrisan ovaj, ta aktivna hemijska substanca iz ovaj, marihuane, odnosno kanabisa, tako da to mora da se konzumira, mislim, to je samo kod najtežih bolova. Znači, kanabis je jedino sredstvo koje ima. To je ublaživanje bolova i to kod najtežih bolova, kad ništa drugo ne pomaže. Ali kanabis nema terapeutsko dejstvo. Kanabis ne može ništa da leči. To su priče za malu decu da kanabis može da leči. Nego oni sad promovišu kanabis zato što već ova droga koja se danas konzumira, koja je legalizovana, alkohol, duvan, već ljudi su već zreli u Srbiji da se prešaltuju na jaču drogu kao u Holandiji, razumete? Tako da to je samo priprema terena za legalizaciju marihuane. Da li ste imali slučajeva pacijenata koji su dolazili kod vas zašto su imali problema sa vlaškom magijom? Pa nisu spominjali konkretno vlašku magiju, dobio sam neke, bili su neki ljudi koji su imali, sad ne sjećam se da li su spominjali vlašku magiju, bilo je neki koji su spominjali vlašku magiju, ali da li on ima vlašku magiju ili ne znam neku drugu. Kako funkcioniše vlaška magija? Pa isto ko svaka magija, znači samo je drugačije, na primjer neki vračari i ljudi koji su povezani s demonima koriste natalnu kartu, neki koriste gledaju u šolju. Znači, gledanje u šolju, isto prizivanje demona. On kao vidi. Ali to kažu ljudi kao vidiš, kafa malo, vidi, ništa da, strašno. Da, ništa ti, ne razumeš, ti kad si demonizovan, sa šta može da ti se vidi? Da ti se priviđa. Ja ovi što gledaju u šolju, ja kažem, evo možeš, kad mi neko dođe, ej Miroljube, ćeš da ti gledam u šolju? Reku, možeš, evo idi pogledaj u WC šolju. Ja ih tako pošaljem. Znači, neko gleda u pasulju. Neko gleda u šolju, neko gleda u karlicu od kokoške. Pa gleda u kost kokoške. Znači, ti gledam u kost od kokoške, znači, ti kažem. Znači, u šta će neko da gleda? To je samo forma. Poenta je da tebe, da okultistu demon nadahnjuje i on mu daje informacije o tebi. A ti kao gledao si u šolju pa si tu video. Gledao si u karlicu od kokoške pa si video. Gledao si u pasulj pa si video. Gledao si u WC šolju pa si video. U svašta oni mogu da gledaju. Ne, nisi ti video zato što si gledao u batak od kokoške, nego si video zato što ti je demon rekao. A većina njih uopšte ne zna da su demonizovani. Jer demoni s njima manipulišu, oni misli da imaju nadprirodne moći. Koliko su konkretni rituali opasni? Recimo, postoji običaj u toj magiji da devojka ako hoće da očara momka, da treba da mu u kafu sipa menstrualnu krv. Pa ima strašno, svašno. Mislim, kakve tu imate perverzije, o tome bi mogli... Kako se zaštiti taj čovjek, recimo, da mu devojka ne sipa menstrualnu krv? Kako možda mu sipa kad se on ne druži sa dronfuljama? A dobro, ali ode na kafu, kao ne znam. Ako možda ode na kafu kod veštice, pa treba da beži od nje. Evo, ja znam, doktor Milisav Nikolić mi pričao, bila neka žena kod njega na terapiji, koja je ovako problematična, imala problem s kičmom. I on joj odradio kičmu, i ona super se oporavila. I ona njega zove na piće. On neće, ona lepa namontirana, ona. I ona njega zove na piće, na večer, on neće da ide. Kraj priče. Zašto neće ide? On neće da čačka mečku. Ti izlaziš tamo, šta ima da izlazim? Da on izlazi s tuđom ženom na večer. Šta ima da izlazim s tuđom ženom? Ja mogu tuđu ženu da lečim, mogu da je edukujem i mogu da trgujem s njom. Ako je nešto treba, ako će kupi papriku, krompir od mene, ovo, ono može. Šta ima da izlazim s tuđom ženom na večer? Ja mogu da izađem s Tešom na večeru, sa Markom, sa Perom, Mikom, Lazom. Izlazim, i to ako je neki pametan momak, ako sa blejačima neću, nemam vremena. Koliko meditacija možda pomogne čoveku, recimo, za psihičke probleme? Pa ako govorimo o meditaciji kao hinduističkoj meditaciji, znači neki smatraju, neki hrišćani čujem da spominju da molitvu nazivaju meditacijom. Molitva nema veze s meditacijom. Meditacija je termin za hinduističku molitvu. Meditacija je padanje u trans. Meditacija je prizivanje demona. Meditacija je hinduistička tehnika za padanje u trans, da te demoni opsednu. Ti se kao povezuješ sa kosmosom. Ne, bato, tebi opsedaju demoni. I ljudi koji su primjenjivali meditaciju, evo, ko nije gledao nek, to je audio snimak na YouTube-u, Skriveni svet, da vide iskustvo čoveka koji je primjenjivao meditaciju. Evo, skoro sam objavio jedan tekst isto jedne devojke koja je išla na meditaciju, na te vežbe. I onda ovaj instruktor joge i meditacije, on ima prenosi energiju i onda oni rade tamo neke vežde i spuštaju krike. Kao ti kroz te krike ti se kao prazniš svoju negativnu energiju. Znači tam, u duševnom carstvu, meditacija bi bila zabranjena, pod pretnjom smrtne kazne. Da ti prizivaš demone, bato, idi u Indiju pa tamo prizivaj demone, ovde nema. Sve te okultne tehnike,
astrologija, akupunktura, akupresura, homeopatija, iridologija, refleksologija, joga, meditacija. To se zabranjuje, bato. To je po Bibliji najstrože zabranjeno. Čitaj Peta Mojsija 18. poglavlje. Nemo si igraš vatro. Zato u Bibliji kaže, kad Bog hoće da kaže šta mu je najodvratnije, kad su ljudi neposlušni, neće slušaju roditelje, neće slušaju svoje pretpostavljene. On kaže, neposlušnost je kao greh od vračarstva, kao greh od prizivanja demona. To su mnogo ozbiljne stvari. Ali to je u ateističkom, u sekularnom prva, pa prva rečenica Srpskog ustava je Srbija sekularna država. Znači, možda radi ko šta hoće, ja ne pozivam na nasilje, nek se bavi ko čime hoće. Ono što ja pozdravljam, to je što mene niko ne dira, da ja mogu da promovišem ono što ja mislim da je ispravno, neko oni promovišu okultizam i vakcinaciju i sve druge stvari koje promovišu. Svako nek radi svoje posao. Još jedno pitanje koje postoji, recimo, u srednjem veku po nekakvim propisima katoličke crkve, ako je muškarac u braku sa ženom. Postojale su samo određene poze u seksualnom odnosu koje mogu da postoje. Da li, kako se zove, po Bibliji postoji takva neka stvar? Ja nisam čuo za takvu uredbu u okviru katoličke crkve, oko me ne bi iznenadilo i da su to izdali. Postojale su, recimo, neki su govorili da je misionarska poza dobila naziv misionarska, jer je ona i valjda još jedna poza bila jedina dopuštena. Ja za to nisam čuo. Znači, kako će ljudi da u svojoj spavećoj sobi da se prevreću po krevetu muž i žena, znači... Da li je to regulisano po pravilima? Nije regulisano, nema šta tu da se reguliše kako će ljudi da imaju seksualni odnos. Naravno da se podrazumeva da se ovi oblici perverzije koji su došli iz satanizma i koji se promovišu u pornografskoj industriji, znači to su sve satanistički rituali, kao što je analni seks, oralni seks i to. Da li recimo... To je sve satanizam. Mislim, gutanje semena od muškarca spada u biblijsku praksu. Ma gde to postoji, molim vas? To su bljotine da neko... Razumete da vi... Da neko nekome liže polni organ, to je satanizam, to je destrukcija, to... To mislim, to kad bi neko promoviso u stara vremena bio bi likvidiran ko, razumete, likvidirali ga bi ko zeca. Danas što je nešto gluplje, to je bolje. Što je veći satanizam, čim se uradi neka bljotina, odmah mediji objavljuju, e, ovaj uradio to, i odmah se što odvratnije, što gadnije. Tako da... Da li pratite seriju Senke na Balkanu? Ne pratim. Ali sam čuo neke komentare. Kako vam se čini na osnovu svega što se... Pa na osnovu komentara, koliko sam vidio, to je neka serija koja se bavi kriminalcima i podzemljem u Srbiji, ako se ja dobro razumijem. Da. Mislim, zamislite, vi promovišete kriminalce kao neke šmekere, ovo ono. To je nešto kao ono film Kum, vi promovišete Scarface i ljudi se lože na to. Ja ne znam kad će neka producentska kuća u Srbiji da snimi film, ne znam, o Skenderbegu, o Milošu Obiliću, o srpskim junacima koji su zaboravljeni. Razumem, znaš, o Marku Miljanovu. Znaš kako bi oni imali građu da takve filme. I ti filmi bili mnogo gledani. Recimo, vi sada trenutno u izradi vam je prevod biografije Skenderbega koju vi planirate da izdate. Da li postoji neka posebna priča o Skenderbegu koju biste istakli gledalcima, a da je može da se uvrsti u film? Pa ima milion priča. Znate li kakve vi priče imate? Vi kad čitate biografiju Skenderbega, mislim, ona jako podsjeća na biografiju Isusa Hrista. Razumete? Tu ima toliko elemena. Znači, Skenderbeg je bio veliki junak, isto kao Isus Hristos. Skenderbega su izdali njegovi najbliži saradnici, ali on je pobedio. Razumete? On je bio nepobediv, njemu niko ništa nije mogao. Mislim, onda da vidite kako je bio pobožan. Onda neki događaj, ja vadim tu neke citate iz knjige, pa na Megdanu kako je, pa kako je on pisao pisma kad mu turski sultan šalje pismo pa ga poziva na primirje. Pa njegov dvoboj, čuveni dvoboj sa Ferit Pašo, kad je Mehmed Paša poslao Ferit Pašu, kad ga je kopljen probio kroz glavu, ono, i njega i konja oborio na zemlji. Razumete? Pa onda, kako je on bio milostiv prema, evo, na primjer, jedan događaj. Mislim, to ima toliko događaja koji su neverovatni. Na primjer, ima događaj kad je tamo neki turski paša, zaboravio sam kako se zove, krenuo sa vojskom i Skenderbega razvali. I on sa jednom manjom grupicom pobegao tamo negdje u šumu i sakrio se. Međutim, Skenderbeg poslao svoje ljude koji znaju svaku čuku, znaju, razumeš, gde i šta. I ovi, ta izvidnica koju Skenderbeg poslao, pronađu to pašu.
I oni su, pošto ih je bilo desetak, oni pronađu Pašu, a Paša je bio tu sa 50 ljudi svojih. I oni kad su videli ova izvidnica Skenderbega, oni krenu prema Skenderbegu da jave Skenderbegu. I ovaj Paša je video da su ih otkrili. I sad Paša ako krene tamo kroz one šume Epira, on ne može da se snađe tamo, ovi će da ga pokidaju. I pazi šta radi turski Paša, pošto je čuo kakav je Skenderbeg milostiv. Paša kaže svim svojim vojnicima da siđu sa konja i da idu prema Skenderbegu. I dolaze kod Skenderbega, idu prema Skenderbegu. Paša vezao sebi omču oko vrata. I dolazi pred Skenderbega. I kaže, Skenderbeže, svi znaju da si ti najveći junak. I ti si u ovoj bici izveo neverovatnu pobedu, koju nema niko šta da prigovori. I tvoja slava je čuvena po celom svetu. I ja te molim ovom prilikom, ja sad parafraziram njegove reči, ja te molim ovom prilikom da oprostiš život i meni i mojim ljudima. I da tvoja slava bude još veća tvojim milostivim aktom i delom. I Skenderbeg gleda. I okreće se svojim ljudima. Kaže, ljudi, jel čujete vi kako ljudi pričaju jednu priču kad su pokoreni, a kako pričaju drugu priču kad te napadaju? Skenderbeg nije vodio ni jedan osvajački rat. On je vodio odbrambeni rat. Kaže, jel čujete? I Skenderbeg mu oprosti život. I njemu i njegovim ljudima. Skenderbeg bio poznat kao vrlo milostiv. Da sam ja bio na njegovom mestu, nisam siguran da bi ja bio takav milostiv. On kad je ratovao, na primjer, protiv Venecijanaca, koji su mu oduzeli grad Danj, on se smilova, pustio ih. Ovi posle krenuli i ponovo ga napali. Tako je radio Draža Mihajlović. Pa nemojte da ubijate komuniste, nemojte. To su naša zabludela braća. A ovi koji ubijaju srpske civile? Pa više su komunisti ubili Srba u Drugom svjetskom ratu nego nacisti. Šta su komunisti radili? A Draža Mihajlović, ma to su naša zavedena. Bilo je tu i tamo nekih situacija gde su četnici ubijali komuniste i njihove članove porodice koji su ih podržavali. I sad ovi komuniste toga prave četnici, koljači, ovo. Pa pogledaj ti koji su bili likvidirani od strane četnika, ko su bili ti? To su bili rođaci i prijatelji najgorih komunističkih koljača. Nevini Srbi, nevini narod, klalik. Kog su nevinog ubili četnici? Koga? Nemoj da pričate gluposti, bre. Dajte istorijski podatak. Pa falsifikuju. Ja, moj prijatelj iz Sandžaka, musliman, dobar momak. Dobar momak, poštenjače. On meni šalje tekst, kaže Miroljube, kako komentarišeš ovo? Tekst pisma Pavla Đurišića Draži Mihajloviću, gde on govori kako je pobio tamo neke muslimanske civile. I on to meni pošalje. Ja kažem, brate, sad ćemo to lako odmah da proverimo. Ja pošaljem to pismo najboljem istoričaru za Drugi svetski rat u svetu, Miroslavu Samardžiću. Rekao, Miroslave, jel možda mi prokomentarišeš ovo? Pa kaže, to sam ja odavno prokomentarišao, evo ti link, bam, na njegovom sajtu pogledi.rs. Komunistički falsifikat. Pazi, komunisti falsifikuju pismo Pavla Đurišića. Da bi napravili razdor između Srba i muslimana. Zamisli kakve su to štetočine, ti komunjare. To su satanisti. Ne znaš ko su gori, komunisti ili ustaše. Zamisli ti. Pa onda četnici tamo pregovaraju sa ustašama o primjeru, razumeš, da se ne kolju. Razumeš? I došao četnički zaslik i ovi slikali. Kaže, evo, gledajte kako sarađuju četnici i ustaše. Zamislite ko komunistički lažovi. Pa su onda lagali kako je Kalabić izdao Dražu Mihajlovića, pa pokazali neku sliku nekog pikinezara od metar iz Šumska jagoda. Znaš kako je bio Kalabić, bre, bio 2 metra, bre. Ovo našli tamo neko koji ima likom liči na Kalabića, pustio bradu, ovo neki dvojnik. Razumeš? I onda samo šire laži i gluposti. Tako da, jako je bitno da budemo informisani da se s nama ne bi manipulisali, jer to su laži sa svih strana. Kako je došlo do toga da Skenderbega izdaju njegovi generali? Znaš kako, to je ono što mi pričamo. Mi možemo sada da pričamo afirmativno o nekome i da kažemo on je dobar. A šta će biti sutra, mi ne znamo. Da li će on da poludi, da li će da izda, da li će... Razumeš, evo na primjer kako je izdao njegova desna ruka Mojsilo, koji čuveni junak bio. Došli su... turski sultan je bio maher. On je bio dobar vojskovođa. Tad je bio, car Murat je umro, nije mogao da zauzme Kroju. Pazi, umro od muke što nije mogao da zauzme Kroju, sa 150.000 vojnika.
Ne može da zaozme kroju, brate. Mislim, u kroji ima mali broj ljudi, teško osvojeva. A Skenderbeg noću samo kida uskače. I to ovaj nije znao šta ga snašao, doveo vojsku, to je prekrio ceo region, brate. 150.000 vojnika. I Murat umre. I onda njegov sin, Mehmed, koji je skidao fazone od oca. I onda on, on je bio prefrigan. Mislim, bio dobar vojskovođa, tamo je razvalio, on je zauzeo Konstantinopolj. A Skenderbega nije mogao da pobedi. Dva puta je išao da zauzme kroju. Skenderbega je razvalio. A koliko je turskih paša slao na Skenderbega, to se ne zna. Ja ne znam da li je bilo 20 napada, 30, ne znam, tamo nisam brojao. I onda šta je uradio Mehmed? Bio maher. On pošalje svoje ljude da skeniraju situaciju kod Srba. I onda vidi da Mojsilo, koji je desna ruka Skenderbega, dođe kod njega, pošalje mu svog čoveka, razumeš, i kao vidi tebe turski sultan veoma uvažava, on smatra da ti nisi dovoljno poštovan kod Skenderbega i da ovo blago koje imaš nije to i teritorija koju kontroliše tvoja porodica i ovo ono. I onda mu tako podilazio. Znaš, ono ako budeš teo. I ovaj se primi buzdovan. Razumeš, ko Juda za 20 srebrnjaka. 30. Razumeš. I pređe na Muratovu stranu. I on krene sa vojskom na Skenderbega. Koliko je bio zaslepljen da on postane knez Epira, da on kontroliše tu teritoriju. I on krene sa turskom vojskom na Skenderbeg. I Skenderbega razvali. I on u toj želji da on bude vladar Epira, on izazove Skenderbega na dvoboj. Pazi Mojsilo, a Mojsilo bio jak igrač. A Skenderbeg, ono, njemu bilo žao Mojsila. Kao, ma jao, zastranio, jao, žao mu ga. Ovo ide sa njega da ga ubije, Skenderbega sa žaljeva. I Mojsilo poziva Skenderbega na dvoboj. I Skenderbeg, kad je to čuo da ga ovaj poziva na dvoboj, brate, kad mu udarila krv u glavu, brate, i Skenderbeg na konju. Kad ga je Mojsilo video ispred sebe, na dvoboju, on se toliko prepao da je okrenuo konja i pobegao, razumeš? Kako da izađeš Skenderbegu na dvoboj, brate, da si igraš vatrom, bre. Kakav je bio Skenderbeg? I posle, tu ga je Skenderbeg razvalio njegovu vojsku, on se vratio tamo. I posle Mojsilo, pazi, video, došao mu, što se kaže, iz zadnjice u glavu. I on posle iskrade se, vrati se u Epir, ili staru Srbiju, veže omču oko vrata i dolazi kod Skenderbega i moli da mu oprosti. I moli da mu oprosti. Ja mu ne bi oprostio, a Skenderbeg mu je oprostio. I on ga oprosti, on mu primi ga i vrati mu svoje njegovo imanje, jer on kad je pobegao, Skenderbeg mu sve oduzao. Su njegovu zemlju imanje. I on mu sve vrati. I vrati mu sve privilegije. Kakav je bio Skenderbeg? Mislim, bio je milostiv, bio je mnogo milostiv. Bio je mnogo je bio milostiv. Posjeća me na Slobodu Miloševića. Ali neki sad u Albaniji među katolicima tvrde da je Skenderbeg bio katolik, da je ratovo za Vatikan. To su lovačke priče. Pa evo, kad budete čitali, pazite. Ovu biografiju koju ćemo objaviti, to je biografija koju je pisao katolički sveštenik Marin Barleti. Knjiga je pisana na početku 6. veka. Pazite, on, evo on koji je katolički sveštenik, on piše u svojoj knjizi. Prvo, Skenderbeg nikad nije bio katolik. On je sahranjen u pravoslavnoj crkvi u Lješu, u tvrđavi Lješ. Brat mu počiva u Hilandaru. A njegov rođeni brat Repoš, evo ja sam sad bio na Hilandaru i slikao sam. Njegov grob u crkvi Milutinovoj u Hilandaru. On je sakren u pravoslavnoj crkvi u Lješu, u tvrđenju gore. A bila u crkvi Svetog Nikole. A vi imate dole u gradu, pored reke, imate katoličku crkvu Svetog Nikole. Oni su tu napravili kao mauzolej da je on tu sahranjen. On je sahranjen u pravoslavnoj crkvi. Postoje slike kad su srpski vojnici u Prvom svjetskom ratu tu prolazili i slikali se pored njegovog groba. I sad gledajte, Marin Barleti, koji je katolički sveštenik, zato je ova knjiga koja će biti objavljena ekstremno važna. Znači, katolički sveštenik pisao, nije pisao pravoslavno. On kaže, ja ne mogu da se iščudim, ja ne mogu da verujem da hrišćanski kraljevi, on kad kaže hrišćanski kraljevi, po tim podrazumeva katoličke kraljeve i vladare. On pravoslavne ne smatra hrišćanima, on njih smatra nevernicima, šizmaticima, sektašima. Kaže, ja ne mogu da verujem da je takav razdor među hrišćanima, da hrišćanski kraljevi neće da pomognu Skenderbega. Skenderbeg je tražio pomoć od svih, niko nije teo da mu pomogne. Jedni s kim je bio dobar, to je bio napoljski kralj.
Alfonso i njegov sin Ferrante, koga je Skender Breg spasio od pobunjenika i ustanika. I onda mu je ovaj dao tamo ono poluostrovo Gargano. Ja kao potomak Skender Brega imam pravo na to poluostrovo, kao njegov potomak. Gde se nalazi to poluostrovo? Znaš kako izgleda čizma? Da. Ovako čizma. I sad, znači ovde gore je, ovaj, ovde je Rim, Milano je ovde, i onda ovde kako je obala Srpskog mora, privremeno okupirana od strane NDH, znači ovde ima ono poluostrovo ovako, tu gde je čizma, ovde ima ono poluostrovo ovako. Ovako. To je Gargano. Da, preko puta Kalabrije. Da. E, to je Gargano. Gargano. Samo ukucaš Gargano i izbacit. A vi imate pravo na to? Pa ja sam potomak Skenderbeg, imam pravo na to. I svi potomci Skenderbeg. Mislim, svi Drakalović imaju pravo na to. Iako mi sad radimo, hoćemo da, istorijski smo potvrdili, sad hoćemo i udurimo DNK analizu, nego ne možemo nađemo nijednog, imaju neki njegovi živi potomci što žive u Italiji, potomci Skenderbega od tamo od nekog iz vanbračnog braka, hoćemo da uradimo DNK analizu, ali oni neće da rade DNK analizu. Neće da, oni smatraju da su oni jedini naslednici prestola i oni nešto preferiraju kao da budu, da preuzmu, da budu kraljevi u Albaniji, razumeš, i tako dalje. Iako evo kad, sad kad spominjamo Albaniju i to. Znači, pazi, Skenderbeg nikad nije dobio pomoć od pape. Nikada. I ovaj se šokira, Marin Barleti koji je katolik. Kaže, kako niko neće da mu pomogne? Niko neće da mu pomogne. Niko tih katoličkih vladara nije. Zašto? Zato što je bio Srbin. Jer oni su samo gledali da se, pravoslavni rokaju sa Turcima i da se između sebe istrebljuju. I slušaj ovo je vrlo bitno. Samo da... Ti ljudi koje danas ovi nazivaju Albancima, oni sebe ne nazivaju Albancima. Ti ljudi sebe zovu Šiptarima. Ti na šiptarskom jeziku nemaš reč Albanac. Ja sam počeo da učim albanski jezik. A u stvari to nije albanski jezik, to je šiptarski jezik. Ti kad pitaš nekog Šiptara, ko si? On kaže, un jam Šiptar, ja sam Šiptar. Odakle si? Un ge Šćiperije, ja sam iz Šćiperije. Znači oni nemaju u svom jeziku reč Albanija. Spoljni faktor je katolička crkva, kao što je izmislila i hrvatsku naciju, i crnogorsku, i makedonsku, i tako. Ali pazi, ceo svet njih zove Albancima, a oni se zovu Šiptari između sebe. Oni su im državu nazvali Albanija, a oni tu državu zovu Šćiperija. To zamisli da mi sad imamo državu Srbiju, i mi smo Srbi, a, i mi između sebe zovemo Srbima, a ceo svet nas zove Tunguzima. A državu Srbiju zovu Tunguzija. I međunarodno priznata država u Ujedinjenim nacijama je Tunguzija, ne Srbija. Zamisli šta su oni njima uradili. I sad ti kad kažeš nekom Šiptaru Šiptar, on se vređa, jer samo oni između sebe mogu sebe da zovu Šiptarima, a ovi su ih nazvali Albancima. I zašto su ih nazvali Albancima? Zato što postoji jedno ilirsko pleme tu na severu Epira, koje se zvalo Albani. To je ilirsko pleme. A hoćeš da znaš ko su Iliri? Evo ti pogledaj, u 19. veku imaš rečnike ilirsko-nemačke. Kakvi su to ilirski nemački rečnici? Srpsko-nemačke. Pogledaj koje su to ilirske reči, srpske reči. Dušano carsko su zvali Velika Ilirija. Srbe su zvali Ilirima. Ali koga briga istorija? Koga briga istorija? Razumeš, 80% današnjih Šiptara su ti muslimani, njihov nacionalni heroj, razumeš, Skenderbeg koji je bio najveći protivnik islama. To su takve kontradiktornosti, ali ko se bavi istorijom? Koga istorija, koga interesuje poreklo? E, to je ono što priča Goebbels. I zato se ljudi ponašaju kao stoka i sa njima se manipuliše kao stoka i onda se tuku između sebe, kao što se navijači tuku, tako se tukuju narodi. A da su narodi pametni, pa znaš kako genetiku imaju Albanci? Albanci imaju najjaču genetiku ilirsku. Da li ste vi čitali knjigu Teodore Toleve, vezano za Albance? Kako vam se čini ta knjiga i šta ste naučili iz te knjige? Knjiga opisuje kako je Austro-Ugarska, odnosno Vatikan, kako su poslali ljude da kodifikuju i da naprave albanski, ovaj šiptarski jezik, odnosno oni ga zovu albanski. Jer Šiptari su bili nepismeni ljudi, kod njih nije poslalo. Znaš ko je najpoznatiji šiptarski književnik? Mićeni, Miloš Đurov Nikolić, srpski pop iz Bara koji je došao da služi u Skadru. I onda kad je Austro-Ugarska ovde u Skadru i u tome što oni zovu Albanija, kad su došli tu da promovišu taj albanski jezik, da stvaraju albanski jezik od tog šiptarskog jezika. Čovjek koji je bio najpismeniji i koji je naučio taj albanski jezik da čita i da piše je bio Srbin, srpski pop Miloš Đurov Nikolić. I oni su mu dali ime da zvuči katolički, Miloš Đurov Nikolić Mićeni. I sad se, kao što postoji Njegoševa nagrada za književnost, u Albaniji imaš albanska nagrada za književnost Mićeni, po srpskom popu.
Ali pazi, sad ti kad kažeš Šiptarima da su oni 95% šiptarizovani Srbi, nije pravi, prava reč albanizovani, znači šiptarizovani, jer Albani su ilirsko pleme, srpsko pleme. I oni jesu Albani, oni jesu Iliri, ali oni, to, oni, oni nisu naučili da su oni, da su oni nešto drugo i onda se s njima lako manipuliše. Nažalost, mislim, ja ne mrzim Šiptare. Mislim, moje dve babe su bile Šiptarke. Odnosno, pošiptarizovane Srpkinje. I pogledaj ti danas, naprimjer, ja imam neke prijatelje koji su Šiptari, koji su iz plemena, iz jednog malisorskog plemena, plemena u Crnoj Gori. Oni slave Svetog Nikolu. Znači, oni su Šiptari, ili kako oni sebe zovu? Katolici su. Katolici slave Svetog Nikolu 6. decembra. 13 dana pre pravoslavnog 19. Oni po Gregorijanskom, ovi po Julijanskom. Sve vidiš njihovo srpsko projekto, to imaš i kod Goranaca isto. To su sve Srbi. Ali biti Srbin, to je sramota. Biti Jevrejin, to je sramota u ovom... S koje strane su vaše dve babe? Albanke ili Šiptarke? Da, albanske. Pa znam da je ovaj moj čukun džed Đuro Ilin Nikolić, Đuro Ilin Petrović, on se oženio sa jednom malisorkom, ali ne znam iz kog je ona plemena bila, da li je bila iz Kastrata ili ne bi znao, i zna se za majku Drekalovu, da je ona bila isto malisorka, iz jednog malisorskog, da kažemo, poarbanašenog ili pošiptarizovanog plemena. Ako se ljute Šiptari, što ih zovemo Šiptarima, zvaćemo ih i Albancima, mislim, jer oni jesu Albani, oni su Srbi ilirskog porekla, samo što oni to ne priznaju, nažalost. Gospodin Jovan Deretić, kada je gostovao u našoj emisiji, je rekao da se s vama ne slaže vezano za Nimroda. On tvrdi da je to srpski kralj Nino Belov. Kako komentarište to? Pa dobro, ne moramo mi da se slažemo oko svih pitanja. Slažemo se oko puno pitanja sa... Ja se slažem za oko puno pitanja sa... sa Jovanom Deretićem. Nimrod je poznata istorijska ličnost iz Biblije. Njegovo ime Nimrod znači... Mi ćemo se pobuniti, to je jedan najpoznatiji satanista u istoriji. Tako da ne znam, ja nisam vidio nikakve argumente da je on neki, da on ima veze sa semitskim poreklom. Vi imate u Bibliji rodoslov Nimroda. Nimrod potiče od Hama, a Srbi su od Sima. Znači, Nimrod nema nike veze sa Srbima. Osim što imaju istog praoca, ali Nimrod nema veze sa Srbima na osnovu biblijskog istorija. Samo što Jovan Deretić, koliko sam ja mogao da vidim iz razgovora sa njim, on smatra da je Biblija dobar istorijski izvor, ali da ne trebamo da ga tumačimo uvek onako kako piše, nego da može malo i alegorijski. Ali to je jedna od stvari. Vi smatrate da Bibliju treba tumačiti bukvalno? Tako je, ali pazite, ako mi Bibliju krenemo da tumačimo ko kako hoće alegorijski, onda ako je izveštaj o stvaranju alegorijski i simboličan, onda i Božji zakon je alegorijski. U Bibliji kad se koriste simboli, vi odmah imate tumačenje šta to znači. Kad Bog kaže, pojavljuje se, imao je prorok viziju i pojavile su se neke zveri. On odmah piše, odmah u nastavu teksta piše šta znače te zveri. Ove zveri koje si video, to su carstva. Znači, kad mu Bog da viziju, on mu da tumačenje. Znači, kad postoji neki simbol, kad Bog krvoločna carstva, satanizovana društva koja terorišu celo čovečanstvo, naziva zverima, on odmah objašnja šta je to. Znači, nema u Bibliji nikakvih simbolizama, postoji neka literalno izražavanje, ali da vi prihvatate 6 dana stvaranja kao milijarde godina, to je suludo. To se pojavilo tek u 19. veku, pre toga to niko nije koristio tako. Da bi se dezavuisao, da bi se omalovažio Božji zakon. Jer ti kad osporiš izveštaj o stvaranju, zato je kreacionizam veliko veoma bit. Onda i zakon koji je Bog dao preko Mojsija ništa ne vredi. A kako gledate na teorije, recimo, koje nisu kreacionizam, teorije, recimo, inteligentnog dizajna? Teorija inteligentnog dizajna je kukaviće jaje koje su podmetnuli liberali u Americi, gde oni otvoreno kažu da ne prihvataju, oni se ne slažu sa darvinizmom, ali ne mogu ni da prihvate kreacionizam, to je za njih je kreacionizam gora jeres nego darvinizam. I oni veruju u milijarde godina. Oni samo govore o tome da je morao da bude neki inteligentni dizajn i to mnogo liči na onu, kad pogledate koja su dva glavna učenja masonerije,
verovanje u velikog arhitekta univerzuma i u besmrtnost duše. Tako da ta teorija inteligentnog dizajna vrlo liči na to, ima neki veliki arhitekta koji je oblikovao univerzum. A univerzum nije uopšte onako kako piše u Svetome pismu, tako da teorija inteligentnog dizajna, sećam se kad sam komunicirao s nekim naučnicima iz tog pokreta, kad smo neke knjige hteli da objavimo, njima nije bilo milo kad su čuli da ja zastupam doslovan biblijski izveštaj, jer to što je Bog dao u Bibliji, to svako može da razume, ako je to simbolično, onda Bibliju možemo da koristimo za potpalu, onda ona nema nikakvu vrednost, možemo da bude kao neko književno delo, da mi čitamo pesmu nad pesmama i da se nadahnjujemo, razumete, nekim, mislim, u Bibliji tih nekih literalnih, tih knjiga mudrisim, takozvanih ketuvim, ali Biblija je osnovna poruka Biblije, kako je nastao svet i kako je nastala destrukcija na planeti Zemlji i kako možemo problem da rešimo. Kako država treba da bude uređena, kako da se hranimo, kako da se ženimo, kako da organizujemo društvo da bismo kvalitetno i dobro živjeli. Gospodine Petroviću, hvala vam što ste bili gost u našoj emisiji. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam što ste nas gledali. Thank you.